Dragi gledalci, dobar dan i dobrodošli u prvu epizodu nove sezone emisije iz našeg ugla. Vi gledate MGTV. Obavezno se pretplatite na naš kanal, a kao i u svakom videu, u opisu se nalazi link za donacije, pa ukoliko ste mogućnosti, pomoglo bi nam. Moje ime je Nina Gavrilović i danas imam tu čast da nam je gošća u studiju Nina Bostijan-Makićanović. Dobar dan. Dobar dan, jako sam srećna što sam ovdje. Želim u ime cijele matematične gimnazije da vam se zahvalim što ste pristali da gostujete. Za početak, vi ste bivša učenica matematičke gimnazije. Završili ste 1991. kao Vukovac i učenica odeljenja 401. Da li nam možete reći nešto više o sebi? Naravno. Znači, kao što sam rekla, završila sam matematičku gimnaziju, posle sam me studirala na ETF-u, završila smer za računarsku tehniku i informatiku i jako dugo sam u software developmentu, znači bavim se razvojem softvera već više od 20 godina. Ali posle ću ići malo u detalje o nekim interesantnim stvarima što se tiče moje karijere. Već isto dugo živim u Švedskoj, znači 23 godine, uskoro će biti 24. I to je isto zanimljivo, znači iz perspektive kako čovek koji je odrastao u Srbiji može da nađe svoje mesto i jako dobro mesto negde drugde u svetu. Ali o tome ćemo pričati malo kasnije. A ukoliko biste negde morali da sumirate to vaše predstavljanje u tri reči, kako biste se opisali? Ovako, prvo, baš razmišljam, u Švedskoj postoji jedna jako lepa tradicija, da mi neko ide na neku veću proslavu, onda vas uglavnom ljudi opišu nekoliko reči da bi drugi koji učestvuju u toj proslavi znali više o vama ako vas nisu ranije upoznali. I obično ljudi mene opisuju na sledeći način. Prvo, da ja uvek sve postignem što sam sebi zacrtala. Drugo, da uvek imam puno energije i da sam uvek više optimista nego pesimista, ali više pozitivna. Eto, to bih rekla. To je zaista divno. Volela bih da negde vašu priču krenemo hronološki od najranijeg detinjstva. Šta nam možete reći o tom periodu vašeg života? Da, znači ja sam rođena i odrasla sam u Beogradu. Sad baš kad sam razmišljala o mojoj porodici i sad ja sam danas mama i imam decu, znači neke stvari koje sam dobila od moje porodice, dobila sam znači mnoge stvari koje su uobičajene, koje su vratno većina deca dobila od svojih roditelja. Ali sad bih žela da naglasim neke stvari koje možda nisu bile toliko uobičajene, a koje sam ja dobila od mojih porodice i od mojih roditelja. Kao prvo, moja mama je bila elektroinženjer, magister elektrotehnike, a tata je matematičar. Znači, i imam jednu stariju sestru i jako smo bliske. I moja sestra Tijana i ja smo odrasli uvek u tom okruženju. Mama je bila zaista inženjer i u pravom životu, a tata teoretičar. Znači, dobile smo od početka da vidimo te dve različite perspektive, inženjerski pristup rešavanju stvari i matematički i teoretski. I ja zaista mislim da nekako da smo pokupile najbolje stvari od oba ta pristupa kako da ih kombinujemo. Zato ja često za sebe kažem, možda sam više inženjer nego teoretičar, ali zaista u sebi imamo ugrađen takvu kombinaciju ta dva pristupa koji su zaista, kako kažem, da se kombinuju na najbolji mogući način. Druga stvar što je isto bilo, često su ljudi tako govorili, moji roditelji su puno radili sa nečem što se zove vizija. Znači, zamisle šta hoće u životu da ostvare i onda koriste strateško razmišljanje da naprave strategije kako da ostvare te svoje ciljeve. I to je vodilo u mnogim situacijama da su oni, znači, smišljali jako kreativne načine da dođu do tih svojih krajnjih ciljeva. I često se cijela okolina čudila i govorila, pa ne možete tako da uradite ili rešite neki problem ili nešto što su zacrtali i reći ću neke primere takvog razmišljanja. Međutim, moje roditelje to nikad nije sprečavalo. Znači, oni su zaista imali te svoje vizije, želeli su da ostvare ciljeve i znači, našli su, nailazili su na kreativne načine kako to da reše. Kroz to sam naučila nekoliko stvari. Prvo da je jako u životu važno kad hoćeš, znači da razmišljaš te moje granice i šta hoćeš zaista da postignem i onda da primeniš to strateško razmišljenje, da nađeš dobar plan ili način kako da ostvariš taj svoj cilj. Isto usput, da ne budeš sprečena kada drugi ljudi kažu, pa niko to tako ne radi, da te to ne blokira, da ne misliš, nego da pomisliš da niko to ne radi, a možda ću ja to da uradim na takav način. Evo, na primjer, jedan primjer tih stvari. Moja mama, osim toga što je bila inženjer, ona je bila veliki ljubitelj istorije umetnosti. To je bila njena velika
strast i pasija u životu. I zaista, znači, ona je mene i moju sestru vaspitavala, tako da je stalno se trudila da prenesi, da nas nauči mnoge lepe stvari iz istorije umetnosti. Isto to vreme ona je želela, znači, kroz to učenje, jedan od ciljeva je bio da nas uvede u inostranstvo, u Pariz, u London, da nam pokaže sve te muzeje gde su ti eksponati da bi se mogli, da bi mogli da uklopimo cijelu tu sliku. Ali naravno u to vreme nisu postajali ovako low cost flights, Airbnb, nije bilo top jednostavno ići u inostranstvo. I moja mama, pošto je išla puno na mnoge stručne konferencije, i u to vreme obično su, znači, omogućavali da ako ti ideš na stručnu konferenciju, tvoja kompanija kaže dobro, možeš da povedeš muža, ženu, partnera, onda ti malo doplatiš za tu hotelsku sobu i, znači, to bude tako. I onda je mama pomislila, dogovorila se naravno sa tatom, oni su uvek radili kao tim, pošto je tata već vidio sve te zemlje, što ne bi povela mene ili moju sestru? I onda su svi bili, pa niko ne vodi decu na stručne konferencije. Mama mi kaže, pa dobro li to, nikom ne bi smetalo. I ovako je plaćen ekstra krevet, znači doplatit ćemo, ako mogu još nekog da povedem, zašto ne bi povela. Tako da sam ja imala prilike, moja sestra isto, da obiđemo i Louvre, i British Museum, i mnogi druge stvari, znači što druga deca nisu dobila, zahvaljujući maminom tako razmišljenju, ali na ovaj cilj, šta želi da ostvari i način kako da ostvari. Ako mogu još da dodam neke primjere iz detinjstva, isto, znači, i sestri ja smo bile, tako smo se naučile tokom, znači, ljudi su se stalno, kad vide kako moja porodica radi neke stvari, stalno smo dobijali komentare, ali u pozitivnom smislu. Pa nikad nisam čula da neko tako radi, a to je baš super. Znači, stalno smo dobijali taj pozitivan feedback od okoline, da radite stvari na malo drugačiji način je u stvari pozitivno, zato što ti onda ostvariš taj neki svoj cilj. Ja mislim da isto u mene to ugrađeno i kasnije ćemo pričati o tome kako je to pozitivno uticalo na mene u životu. Pa jasno je da je vaša porodica još od najranijeg detinjstva bila vaša velika podrška i imala veliki uticaj na vas. Kako stvari ste danas? Naravno, znači mi smo jako bliski, ja mogu da kažem, znači moja sestra, mi smo od one dve godine starije, isto išla u matematiku, znači od mog rođenja mi smo odmah postale tim, odmah smo izgradile jedan jako blizak odnos i čak i u tom kontekstu sva deca iz okoline su stalno govorili, mi nikad nismo videli dve sestre koje se nikad ne svađaju, znači u tome smo bili malo drugačiji od drugih porodica. I dan danas smo isto izuzetno bliske, iako živimo u različitim zemljama, ona živi u Francuskoj, ja živim u Švedskoj, tata je ovde u Beogradu, ali i dalje, ja mislim, te neke veze koje se izrade i ta neka bezuslovna ljubav i podrška koju ima, to i dan danas ostaje. Baš kao što je Erik Fromm pričao, to je unconditional love, što treba da se dobije od porodice, to su oni uvek tu i dobijete podršku bez obzira gde ste na svetu. Vaša velika strast od uvek je bila plivanje. Da li se ta ljubav razvila u najranijem detinjstvu? Pa ovako, za plivanje, mogu da kažem, da, to je došlo malo kasnije, znači tokom osnovne škole, ja sam inače u osnovnoj školi išla u Drinku Pavlović i sestri ja sam počela da treniramo plivanje i odmah se razvila, znači, velika ljubav i jedna velika strast za plivanje. Znači, kad sam počela da treniram, ja sam puno razmišljala o tom plivanju, pogotovo u kontekstu drugih takmičenja na kojima sam učestvovala, pošto sam ja nekako od uvek u školi bila, kako da kažem, jedna od najboljih đaka, da ne kažem najbolji đak, uvek sam bila super u matematici, u fizici, znači znala sam da imam te predispozicije za prirodne nauke i uvek sam znala da mi je plivanje samo hobi i da se samo njime trenutno bavim, a da neću nastaviti da budem posle profesionalni sportista. Ali čak i u tom kontekstu, jako je zanimljivo da tokom osnovne škole meni su takmičenja iz plivanja bila maltene važnija od drugih takmičenja. I to je jako interesantan fenomen. To možemo posle da diskutujemo sa psihološke tačke gledišta zašto je to tako. Ako mogu sada dodam nekoliko stvari koje mislim da je jako zanimljivo šta sam naučila kroz plivanje, a šta danas primenjujem u životu. Znači, kroz plivanje, u poređenju sa takmičenjem primjer iz matematike, fizike i ovim školskim takmičenjima, u plivanju sam mnogo više naučila pravi život i poslovnu scenu. Znači, u plivanju samo jedan može da bude prvi. Na takmičenju iz matematike, ako nekoliko đaka ima isti broj poena, maksimalno broj poena, oni dele prvo mesto. Naravno, u plivanju, ako stignu baš onu stotinku sekunde, ali to nije toliko uobičajeno. U plivanju isto,
možete da budete najbolji, ali za mrcu vi izgubite prvo mesto, pogrešno ste startovali, pogrešno ste se okrenuli, a može se desi obrnuto, da niste najbolji, a da pobedite. I to je mnogo više oslikava pravu, realnu scenu u životu, naročito poslovnu scenu. I to su neke stvari koje jako puno koristim, znači to što sam naučila kroz plivanje. Isto ako možemo sad da nastavimo o plivanju, pošto, isto je zanimljivo, jako sam ja sam trenirala u Partizanu, na Tašmajdanu, plivanje mnogi doživljavaju kao individualni sport, mada trenira se u klubu i takmiči se za klub. Isto mislim da sam naučila dve jako bitne stvari za moju kasniju karijeru u plivanju. Znači, ako vi se takmičite za klub i po enisu, znači, doprinose se klubu, sama trka i stojite sami tamo na startnom bloku, dok vam je srca lupa jako, dok imate tremu, pištaljka i morate sami da skočite i plivate trku. Tako je zaista u poslovnoj sceni, naročito kad dođete neke više pozicije, kad sedite u rukovodećem timu neke firme, nije to grupni sport da imate nekom da dobacite loptu. Neke odluke, ja stalno sebe zamišljam, morate sami da donesete. Stojite sami na tom startnom bloku dok vam srce jako lupa, ali to je tako. Pomenuli ste i osnovnu školu u kojoj ste išli, pa voljela bih da se malo više bavimo tom temom. Kako se sećate tih 8 godina vašeg života? Da. Znači, ja sam spadala u osobi, dan danas sam takva i to je vratno došlo u te porodice. Znači, prvo ono što me odlikuje je jedna izuzetna svestranost. Znači, ja sam više generalista nego specijalista, ako se sada izražavam nekim stručnom psihološkom terminologijom. Znači, od uvek sam bila jako svestrana i od uvek mi je škola išla izuzetno lako, ali to je vratno sad u kombinaciji što sam dobila ti jako dobre početne uslove od porodice, mame inženjera, tate matematičara koji su se jako bavili nama na pravi način razvijenja logike i takvih stvari. Znači, već su mi početni uslovi bili jako dobri, kada su neka funkcija. Ali, naravno, i onda ta nadogradnja, znači, išlo mi je jako lako. Kao što sam rekla, takmičila sam se iz svega živog, ne samo iz matematike, iz fizike, išla sam takmičenje iz engleskog. Onda sam išla u muzičku školu, pa sam čak i svirala, znači, u orkestru škole. Pisala temate iz srpskog. I sad je tu nekoliko zanimljive stvari, isto što sam dobila od roditelja i što sam naučila. Znači, ja sam stalno razmišljala, na primjer, za muziku. Ja uopšte nisam muzikalna. Znači, naučila sam da svira na klaviri i muzičku školu, zahvaljujući mom matematičkom mozgu, teorija muzike kao matematika, znači, na taj način može da se nauči muzika i naročito sviranje klavira, gde je jednostavno proslikavanje note i dirke, znači, to ide jako jednostavno. Kad je trebalo da se prijavim za, znači, orkestar u školi, znači, ja nisam bila najmuzikalnija. Ali sam jako puno razmišljala i to je isto to strateško razmišljanje što sam naučila od moje porodice. Orkestar škole zvao se Mali renesans i svi smo svirali ove blok flaute i bile znači sopran, alt, tenor i bas. I onda sam pomislila, na primjer, za tu alt flautu, oni im svirao one gornje melodije, znači nije potrebno budeš jako muzikalan. I uglavnom je za znalce muzike, uglavnom su note i znači tonalitati u bas ključu i tamo su malo teže čitati note kad su u bas ključu, kad nisu u violinskom ključu. Ja sam pomislila, meni to jako lako ide. I onda sam se prijavila za taj orkestar i mi smo čak dobijali nagrade prvo na gradskom. Ali znači, strateškim razmišljanjem sam razmišljala kako ja, iako nemam jako mnogo kvalitete, imam neke početne kvalitete, kako mogu da iskoristim u stvari moje prednosti, a to je taj matematički mozak i čitanje nota, čak i u muzici. Isto sam posle u životu puno razmišljala i možda mislim da može bude korisno za naše slušalce ovde, pošto znam da se vi svi jako puno takmičite iz mnogih predmeta. Ja sam puno razmišljala šta je taj driver, šta mene tera da se ja takmičim? I puno sam analizirala i moje prijatelje, znači naročito to sad sa plivanja, pošto sam se vratila plivanju i ovim zrelim godinama. Znači, ima nekoliko grupa ljudi. Neki imaju, oni su oni tipovi, moraju da budu prvi i to je sve ili ništa. Znači, nešto ih tera, a ja nisam takva. Znači, volim da dobijem nagrade da sam među prvih troje, ali nije to glavni pokretač što me tera da takmičim. I sad, posle dugog razmišljanja i analiziranja sebe, sam došla do zaključka, u stvari, da ja jako volim da prezentujem i delim svoje znanje i svoje umeće, ako sam u nečemu dobra, sa drugim ljudima. Znači, ja uživam u tome, znači, nije meni cilj u takmičenju iz nečega da budem prva, naravno, takmičenje, volim da ostvarim što bolji rezultat,
ali imam veliku potrebu da podelim to neko znanje ili neke kvalitete koje imam sa drugima. I to je isto zanimljivo. Ako mogu i sad da nastavim jednu zanimljivu priču što se tiče takmičenja iz matematike, tokom osnovne škole, isto što doprinosi to što sam naučila od roditelja, naravno ja toga nisam bila svesna, ali sad kad vraćam film vidim to razmišljanje da možeš da rešavaš probleme na neke načine koji drugi, na koje drugi ljudi ne rešavaju. Znači, Glinka Pavlović je bila škola koja jest ulagala u takmičenja iz prirodnih predmeta, ali mnogo više društvene predmete, muziku, tako da oni, nažalost, nisu učestvovali svake godine u takmičenjima iz matematike. I sećam se, ja sam bila šesti razred i bila sam očajna, oni su to godine rekli, ove godine nećemo da učestvujemo, pošto da bi se išlo na opštinsko, mora prvo da se organizuje školsko i oni nisu hteli. I ja sam bila očajna, zato što u petom razredu sam zabreljala, pa nisam dobila nagradu na gradskom takmičenju, to mi je bio sledeći cilj u životu. I direktor rekao ne, ne. I sad kako da se reši taj problem? Ja želim da učestvujem na takmičenju, pa škola ne ide. Dođem ja kući i pitam moju pametnu sestru, pošto smo nas delile sve tajne i probleme. I ja kažem, Tijana, šta da radim? Ona kaže, Mina, znaš šta, piti ti ove tvoje drugarice sa plivanja, pošto su mnogi svi su živjeli na istoj opštini, gde, i one su, mnogi od njih su isto išli na takmičenja, pitaj ti gde je opštinsko takmičenje, i tog dana ti lepo ti idi tamo, kaži, ja bih želela se takmičenje, moja škola me ono nauče sve ove godine, da li mogu? I pripremi se, ako oni kažu, ne može, ne može, ali baš si pokušao. I raspitam se ja po drugarica koji su išli u Vukarađić, gde je opštinsko, i dođem te subote ujutro na takmičenje, i ovim, i ja pretpostavljam ti dežurni koji su bili na takmičenju, to su radno profesori matematike, fizike. I oni kažu, pa ti nisi na spisku, Glinka Pavlović nije na spisku, ove godine se ne takmiči. Ja kažem, znam, ali ja bih želela se takmičiti. Ja još uvijek se sećam pogleda te žene sa razumevanjem, kaže, dobro sedi. I dopiše me na papir i ja se takmičim. I koji je bio rezultat? Ne samo što sam dobila prvu nagradu na opštinskom, nego sam čak jedan zadatak rešila na mnogo kreativniji način nego što su ono ponovili u rešenju i dobila sam i tu nagradu za najkreativnije rešenje. Sad ne znam da li je to bila posledica inata, ali to je bilo zanimljivo. Naprimjer, ja sam pokušala neke druge prijatelje, kažem, idemo svi da se tamo. Niko nije hteo. Znači, to je ono, ja nisam bila sprečena, to se ne radi, da ne odem na takmičenje. Da, pa očigledno je da matematika dobro išla, a kako ste stajali sa ostalim predmetima? Koji su tu još bili favoriti, a koje ste ponekad poželili da možda preskočite? Da, ono što je zanimljivo, znači, naravno išli su mi svi prirodni predmeti, matematika, fizika, biologija, hemija. Znači, ljubav za fiziku je još počela u matematici, u osnovnoj školi sam više volala matematiku nego fiziku, iako sam oba predmeta jako volala i takmičila se. Ali to se u gimnaziji malo promenilo, to ćemo pričati posle. Ono što mislim da je malo šteta, nadam se da se sad to promenilo u školovanju, način kako smo mi učili strane jezike, mislim da nije bio dovoljno inspirativan i dovoljno motivišući, znači, za, i tako da mi je sad žao, znači, a što ja kažem, i gramatika je za ljude sa matematičkim mozgom jako laka da se nauči, znači, žao mi je što su nas oni učili jezike, ja tad nisam toliko bila zainteresovan za jezike, da takmičila sam se iz engleskog, sam išla na gradsko takmičenje, ali da se sad vratim u školu, im još više bi uložila u učenje jezika. Takmičenja su obeležila taj period vašeg života. Kako ste vi uopšte ušli u tu celu priču da se takmičite? Ko vas je negde pogurao na tu stranu? Pa, znači, kao što sam rekla, znači, tata matematičar, mama inženjer, oni su obe bili jako dobri đaci svojevremeno. Znači, mama išla, to je bila sadašnja peta gimnazija, tada je bila prva ženska realna i završila elektrotehnički fakultet. Tata je išao u sadašnju treću, bivšu osmu gimnaziju i završio prirodno-matematički fakultet. Znači, oni su detinjstvo tako i, znači, ono što oni zaista vole da razvijaju logiku kod dece. I to ne rade samo sa, nisu radili samo sa mnom i sa sestrom, nego i sa unučićima, sa svom decom u familiji. Znači, oni je to nešto u čemu su oni uživali. Znači, od početka sam ja nekako bila usmerena na matematiku i fiziku. Mogu da kažem i prvi test iz matematike koji sam dobila kad sam imala dve godine. To je ovako malo šala u porodici. Znači, moja sestra se prva rodila i mama i tata su već vidjeli da ona ima smisla za, znači, to neko logičko razmišljanje. Vidite vi kako se dete igra. I ja sam imala, znači, ja mislim oko dve godine još nisam umala dovoljno dobro da pričam i nisam umala da brojim ono do 10 i tako.
I bili smo u prirodi, igrali smo se, ja sam se igrala sa šišarkama i mama je pomisla, sad je prilika, sad ću ja testira Minu, da li ima logičko razmišljenje, i rekla je, Mina, možeš ti da podeliš te šišarke, te i Tijana i ti dobijete isti broj. A mama je znala da ja ne umem da izbrojim šišarke pa da podelim na dva. Ja sam ovako je pogledala, zamislila se i onda, aha, jedna meni, jedna njoj, jedna meni i tako. I onda su mami dalje, i ona ima smisla za radiku. Dobro, to je jedna porodična šala. Znači, naravno, kad imate, sad ja ne znam da li ti imaš stariji brat ili sestru, ali ja mislim kad imate starijeg, znači brat ili sestru, koji već je krenuo u školu, koji je blistav đak, ide na takmičenja, to je nekako onda, a ja sam takav tip, što sam već rekla, znači ja uživam da se takmičim u smislu zato što imam tu potrebu da delim svoje znanje sa drugima. Znači ja sam krenula sestrinim primjerom i krenula sam se takmičim. Znači tu je naravno i okruženje, obično i profesori u školi, znači oni isto predlažu da li ko su najbolji đaci, znači da idemo takmičenja, a naravno i sestra mlađa, deca uvek prate stariji primjer. Da, pa vi ste bili izuzetno uspešni na takmičenjima na kojima ste učestvovali. Koja je neka tajna tog uspeha? Kako ste to postigli? Da. To je jako dobro pitanje i sad moram da ispričam malo dužu priču, pošto mislim da je jako korisna i to je jedna od mojih omiljenih tema koja može da se primeni i na takmičenja i u poslovnom životu i u privatnom životu i u sportu. To je priča o nečemu što se zove grit. Ne znam da li se sad u našoj zemlji priča o tom gritu, znači u svetu se jako priča i inače ta reč je nastala, kovanica je nastala u kontekstu sporta i takmičenja, pošto mnogi pričaju da sportisti imaju taj grit. I šta je grit? To je ono što te tera da nastaviš dalje. Znači, ako imaš i loši rezultat i, na primjer, obično ljudi kad su postignu dobre uspehe na takmičenju, ti si motivisan da nastaviš dalje. Ali šta se desi ako nemaš dobre rezultate? Mnogi ljudi kažu, ja, ovo nije to za meni, ali neću ponovo da se izlažem neuspehu. A neki ljudi imaju taj drive, imaju taj unutrašnji glas koji kažu, sledeći put ću biti još bolji, još blistavi i onda treniraju još više. Znači, krenulo je to iz grita, iz sporta i meni je strašno zanimalo šta je to grit, kako se to definiše. I onda sam pročitala jednu fenomenalnu knjigu koju preporučujem svima i zove se Grit. Nju je napisala žena koja se zove Angela Duckworth. Njena priča je jako interesantna, ona je odrasla u Americi, dolazi iz jako ambiciozne porodice kineskog porekla, završila je Harvard Business School, znači postala je management konsultant, znači završila je, ja mislim, tehničku hemiju, inženjer, znači sve ono top posao. Međutim, ona je posle nekog godine rada shvatila da njena životna misija u životu nije da samo zarađuje pare i da se bavi, znači, biznisom, nego da ona želi da uči decu u škole. I dala je otkaz i otišla da radi u jednu školu na Brooklynu. I u to vreme Brooklyn nije bio najpopularniji deo Njujorka, tamo su išla deca iz neke srednje i niže klase. I ona je primetila jedan fenomen. Deca koje su najuspešnije u odeljenju ili u školi, to nisu deca koja su najpametnija, naravno nisu ni deca koja su najgluplja, ali se ona pitala šta je to, ali videla ima jedna grupa dece koji su sličnih sposobnosti i kvaliteta i oni uvek uspeju na takvom činju. I onda ona rekla, sad moram da studiram psihologiju, znači ostavila taj posao, završila psihologiju, doktorirala je i njena doktorska disertacija u stvari priča o tom gritu. I ono što se meni jako sviđa, ona ima inženjerski pristup i napisala čak i formulu šta je grit. I to je jako zanimljivo. Ona kaže, grit se sastoji iz dva dijela, ta formula ima prvi deo i drugi deo. Prvi deo glasi, talenat pomnožen sa radom daje veštinu. Znači, na primjer, o matematike. I ako je dete talentovano za matematiku, moraš da naučiš neki osnovni račun, neke osnovne formule da bi mogao da rešiš zadatke, da bi imao tu veštinu rešavanja zadataka. Onda drugi deo formule kaže, ta veština koju si stekao u ovoj prvoj fazi, pomnoženo opet sa radom, daje mastery, excellence, da si izuzetan u nečemu. Ono što je jako zanimljivo, da se rad računa dva puta. Naročito, onda, za ovaj početni deo formule, talent je jako bitan, pošto je to proizvod od dva broja, pošto imaš više talenta, brže ćeš doći na neku fazu, to ti omogućava da brže savladaš taj početni, kako kažem, period ili početni korak. Ali da bi zaista bio izuzetan u nečemu, naravno, mora da bude u pitanju i rad.
Isto uvezano za grit, što je isto jako zanimljivo, u toj knjizi ima puno zanimljivih stvari, sad mi nažalost nemamo vremena da ispričam sve divne stvari. Isto, kad se pita, onda su mi upitali, dobro, ta formula za grit je jasna i mnogi ljudi se prepoznaju, stvari, ti imaš neki početni talent ili moraš da radiš, tako. Ali šta je ono što te tera da ne odustaneš, čak i kad imaš neki neuspeh? To je opet vezano za te vizije u životu. Da nije dovoljno da ti sebi samo staviš tamo šta je meni sledeći cilj. Onda uspeš cilj i onda sa tim ciljem šta dalje. Ali ako imaš neku viziju koja je na mnogo višem nivou, znači šta je tvoja, sad ja malo prelazim u filozofske teme, ali to je jako bitno, ja sam i u tim godinama kad čovek je razmišlja šta je moja misija i vizija u životu i sa poslom i sa porodicima, sa decom i sa osobom. Znači, kad postaviš neke mnogo više ciljeve, ti onda moraš da nađeš strategiju kako da dođeš do njih. I onda usput moraš da postavljaš ciljeve i ono što je jako bitno, je bitno, znači neki ljudi imaju urađenu sposobnost, ali ja verujem i na tome da može da se radi, da svaki taj cilj mora da bude ostvariv. Znači, ako postaviš što više veliki cilj, nećeš uspeti, ali s druge strane je potrebno da taj cilj iziskuje, da ti malo moraš da se napreduješ, da ne bude suviše lak. Onda nećeš naučiti da moraš malo i da radiš. Znači, sad da se vratimo na moj slučaj, zašto ja mislim da sam ja bila uspešna na takmičenju? Prvo, ja mislim, kroz to što sam dobila od mojih roditelja, to strateško razmišljanje, uvek da ja postavim neku višu viziju, šta je moj high level goal, što se kaže, krajnji cilj, ne samo prvi sledeći, onda isto tada sposobnost da sledeće korake strateški postavljam, da mogu da ih ostvarim, ali da zahtevaju da malo radim, znači da se potrudim. Isto jedna bitna stvar u tom, znači, neodustajanju. Kad imaš taj neki krajni cilj, onda ti si postavio prvi cilj koji misliš vodit će do tog krajnje cilja. I tu ne uspeš. Ali ova vizija te tera, aha, znači ću drugi način da dođem do nje. Ako nemaš tu viziju, onda ti odmah odustaneš. Znači, zato je bitno da imate neke, kako joj kažem, ciljeve koji su na višem nivou, ne samo prvi sledeći cilj, ali da razmišljate šta je za mene ostvarljivo i gde ja mogu malo da se pomoćim, ali ipak da ostvarim, pošto naravno to je sad psihologija, to ti da ekstra motivaciju i ekstra rad. Sad je ovo bio jako dugačak odgovor na to je jednostavno pitanje, ali ja mislim da tajna uspeha u tome leži što ja jako puno i često razmišljam tako strateški, šta su moji krajni ciljevi i onda umem nekako da podelim svaki prvi sledeći cilj da je ostvarljiv i da uvek tražim najkraći put do ostvarenja cilja, znači da ne trošim suviše vremena i energije, pa onda imam vremena za druge hobije i da budem svestan. Hvala na tom savetu, sigurna sam da će ljudima koristiti. Pa kada je reč o srednjoj školi, vi ste izabrali da te 4 godine provedete upravo u ovoj zgradi koji se trenutno nalazi u matematičkoj gimnaziji. Kako ste došli na tu odluku? Ko je uticao na to? Da. Ovako, znači, moja sestra koja je 2 godine starija po školi i 3 godine pošto je išla, krenula ranije u školu, u njeno vreme su oni išli u onaj koncept srednjeg usmerenog obrazovanja, verovatno ste čuli iz nekih drugih priča, znači ona je prve 2 godine išla u 5. gimnaziju pošto mi živimo na Tašmajdanu, i onda ona je izabrala vidu matematičku. Znači, kad ja trebala da upišem moj prvi razred gimnazije, ona upisivala 4. razred i ona je bila jako zadovoljna matematičkom. I ja sam nekako mislila, ja sam idealni profil za matematičku, takmičim se, svestrana sam. Ne može bude, kako kažem, ne postoji osoba ko više odgovara da se upiše u matematičku. I mama i tata koji su uvek nas u svemu podržavali, oni su se zamislili i rekli, Mina, da li je to zaista najbolji izbor za tebe? Čak su hteli nekako da me odgovore ili da isprovociraju da krenem da razmišljam. Ja sam bila šokirana, šta imam da razmišljam nekako, ja sam mislila sam bogom dana za matematičku. Ali onda kad smo razgovarali, znači postale su 2 stvari o kojima su oni razmišljali i to je zaista ispravno razmišljanje. Prvo su razmišljali, znači ja sam uvek navikla da budem najbolja, lako sam dolazila do svojih ciljeva i jako sam svestrana, znači volim da imam vremena i za druge hobije. Ja nikad ne bi bila sreća da se bavim samo jednom stvari i samo jednom oblašću. Oni su se pitali, pošto je matematička ima taj, znači, specifičan koncept, gde se, znači, stavlja fokus na prirodne predmete, a manje na druge, da li ću prvo ja uspeti da ostvarim to svoje mesto, da li ću biti srećna i da li će tu biti prostora za moje hobije i moju svestranost. Isto mogu da kažem da ja zaista cenim moje roditelje, znači jako su oni dolaze iz tih krugova, puno matematičara i mnogi su roditelji, pa naravno da će dete i tu matematičku, oni su uvek strašno razmišljali
šta je najbolje za našu decu? Znači, ne sad mora da dete ide u matematičku zato što smo mi matematičari ili inženjeri i tako. Jednu drugu stvar koju su mi isto naučili, što je jako bitno u životu, ja to jako puno koristim u današnjem, ono što kažem, business leadershipu, kako znači, vodim i poslove i na timove, da uvek sve što izabereš u životu, da je jako bitno da je od početka, to se na engleskom kaže set up for success. Znači, u početku da sebe dovodiš u poziciju da imaš puno uslova da uspeš. Ako kreneš radiš nešto, a od početka znaš nema šanse da uspeš, to nije dobro. Znači, iz te perspektive oni su razmišljali, gledali moju celokupnu ličnost i zato su se zapitali te neke stvari. S druge strane, moja sestra uživala u matematičkoj, imala je super društvo, provodila se sve i pričala, znači, shvatila sam ja, to nije samo matematika i fizika, to je mnogo šire od toga što je bilo u matematičkoj. Moram sad i da kažem, njen tadašnji najbolji drug iz odeljenja, oni su venčani, evo već su više od 30 godina u braku i zajedno, znači to je ljubav iz matematičke, dobro, tad su bili najbolji drugovi, ali znala sam ja da ono uživa. I onda sam ja rešila, sad ću ja da idem u matematičku i da se ja raspitam, da ja osjetim tu atmosferu, da vidim ja da li je za mene ili nije. I mogu da kažem, to nije bilo baš uobičajeno u to vreme, obično ste se slali roditelji da se raspitaju tako o školi, i ja sam odušla u matematičku, zakucala. To je bila prva vrata desno kad se uđe, ne znam, tad bio tamo sekretarijat, nije bitno. I ja sam rekla, došla sam ja ovde da pitam kako u matematičkoj. I sad, tamo su bili neki profesori, niko od njih mi nije posle predavao, mislim je bio profesor matematike Neša, koji inače moj sestri predavao. I ona je rekao, pa dobro, zašto se ti razmišljaš? Ja sam izložila ceo problem, moj je rekao, pa dobro, ti voliš matematiku, ako voliš matematiku, ako imaš sestru koja uživa, probaj. I ja rešim, idem ja u matematičku. Ali, pošto ja uvek razmišljam tako strateški, uvek volim, imam rezervni plan, pošto sam ja malo strepala da ću ja naći prijatelje ovde za ceo život, pošto sam ja toliko stresna, nijem hobi, ako su ljudi ovde samo upućeni na matematičku, dogovorila sam se s mojim drugovima iz Rinke, mi ćemo da nastavimo zajedno da izlazimo, ja ću ići u matematičku samo da učim matematiku i fiziku, a ovo će biti društvo za izlaženje. Naravno, sve se to promenilo kad sam krenula u matematičku. Da li ste ostali u kontaktu sa ljudima koje ste upoznali u matematičkoj gimnaziji? Naravno, mi se jako puno družimo i baš sam pomislila, pošto, da ne kažem, cijela ta generacija, znači ne samo moje odeljenje i ta druga odeljenja koji smo se družili, jako je puno ljudi otišlo u inostranstvo, pošto smo mi imali malo nesrećnu generaciju kad smo upisivali fakultet 91. Tada je, nažalost, izbio rat u bivšoj Jugoslaviji. Onda, 99. kad su mnogi ljudi diplomirali, krenuli se zapošljavaju, onda je bilo bombardovanje, pogotovo za muški svet, nisu bila jednostavna vremena. Ali to je nevjerojatno koliko se svi družimo i držimo. I mislim da je to posljedica dve stvari. Prvo, što smo bili u matematičkoj, što smo se zaista prepoznali i našli po tim interesovanjima. I posle ću reći kako ja onako klasifikujem grupacije ljudi, znači koji su ovdje išli. A drugo, što je mnogi, većina nas posle nastavila da studira elektrotehnički fakultet. Znači, mi smo se prvo družili 4 godine u matematičkoj, posle još 5 godina na fakultetu, znači posle 9 godina, kako kažem, velika verovatnoća da ostanete u kontaktu i družite se sa prijateljima koji zaista imaju slične načine razmišljanja kao i vi. Jedan od jako bitnih aspekata edukacije u matematičkoj gimnaziji su naravno profesori koji ste vi negde pomenuli i malo pre. Da li su vam neki profesori ostali u sećanju ne samo kao izuzetni profesori, nego i kao izuzetni mentori? Jeste. Ja mogu da kažem, ja puno razmišljam o nekoliko profesora o kojima zaista želim da ispričam nekoliko priči, da imamo vreme za to, pošto mislim da je to centralni deo celog našeg razgovora. I da kažem, znači neke stvari koje sam cenjala još u to vreme dok su nam oni predavali, a naročito kasnije, kad sam već počela da radim, znači, jako sam ja, znači moja sadašnja pozicija je CTO, Chief Technology Officer, ali ja nisam samo tehnički direktor, znači na tim višim pozicijama vi se bavite i tim, što se kaže, business leadershipom i načinom liderstva, kako vodite ljude, kako ih motivišete. Stalno vidim i, znači, i čitam, obrazujem se, trudim se ja da budem bolji lider i stalno se vraćam na neke stvari koje su tu izuzetni profesori kroz način ponašanja i mentorstva nas naučili. I stvarno je divljivo, znači, na primjer, ima puno knjiga koje je Harvard Business School piše o tom modernom liderstvu, šta je bitno, šta odlikuje dobrog lidera. Ja čitam te članke i onda prepoznajem načine ponašanja tih nekih izuzetnih profesora.
I to je toliko dirljivo, u to vreme niko nije znao za te članke, nego znači oni su prirodno razmišljali na način kako da budu, ne samo da nas nauče tu neku matematiku i fiziku, znači, ali kako da nas motivišu, inspirišu, kako da budu dobri role modeli, znači primjeri ponašanja za sve. Znači, ako sad mogu da krenem sa primjerima, prvo bih krenula od mog profesora matematike, Života Joksimovića Žike. Od njega sam naučila dve jako bitne stvari. Prva stvar, on je uvek bio, znači, ali sad to možete sagledati tek kasnije, znači vi nekako pretpostavljate da svi su profesori dobri i vi ih volite i da to tako je po defaultu da se oni tako ponašaju. Znači, on je uvek imao vremena za sve. Znači, uvek je bila spokojna na njegovim časovima. Nikad nije bilo žurbe, nikad nije bilo panike. Uvek je čak kad je, znači, videlo se što smo posle mi razmišljali, kako je dobro planirao i tablu gde će da crta koji grafik funkcije, da mu sve stane, da ne bude, samo mora da briše tablu, da izvrlja na tabla, sve je planirao. Znači, radili smo zadatke, nikad nije bilo nešto premnogo zadataka i ostvarivali smo super uspehe na takmičenju. Ono što je zanimljivo, on nam je predavao u prvom i drugom razredu gimnazije i onda u trećem razredu nam je došla jedna druga profesorka, ja mislim, pošto posle naše generacije su krenuli s ovim znači specijalnim odeljenjima, mislim da smo bili poslednja generacija koja nije imala specijalna odeljenja i dali zbog fonda časova su prebacili Žiku i nama su dali drugu profesorku. Ta druga profesorka, znači, zvono još nije ni zvonilo, ona već ulazi onako zadihano u učionicu, diže pritisak svima i kaže, brzo, moramo da rešavamo zadatke, nećemo stići sve do kraja časa. Mi radimo, radimo, svaki minut je ispunjen, ali vi osjećate onako mladosti uznemireni, kako da kažem, zato što je takva panika, nećemo sve stići. Zvono zvoni za kraj časa, ona, čekajte, nemojte da idete na odmor, još ove zadatke. Radili smo gomilu zadataka, imali smo jako loš rezultat na takmičenjima. I mi smo bili onda očajni, pomislili smo četvrti razred gimnazije, kad treba da dobijemo najbolje znanje za upis na fakultete, i zamolili smo direktora da nam se vrati Žitka i on je zaista uslišio molbu i vratio nam se Žitka. Šta sam kroz to naučila, što je jako bitno sada se jako tome puno priča u leadershipu. Znači, ako ste lider, nije bitno da ste profesor u školi ili lider na poslu ili roditelj. Znači, kad ste vi uzrujani, kad ste vi u panici, to je čista psihologija, to se prenosi na drugi ljude u vašoj okolini. Ali što je to loše? Ove neuronauke to jako lepo objašnjavaju. Taj stres, kako radi hipokampus i amigdala, on blokira centar za kreativnost. Znači, taj stres koji nam pravi okolina ili neka osoba u okolini, blokira vaš kreativnost. I onda je logično da vi ne možete da postignete neke kreativne i dobre rezultate. Znači, kroz to sam naučila, čak i kad sam ja u stresu, kad se neke bitne odluke dešavaju na poslu, trudim se da zaštitim moje timove, znači da sam ja ta koja sam smirena, pošto prenošenje stresa je najgore što možete da uradite za kreativnost. Drugu stvar koju je nas je Žika naučio je jedan drugi tip zadataka iz matematike, možda sad to nije toliko neobično, pošto ja mislim Google prvi počeo da uvodi na svojim intervjuima za zapošljavanje, te zadatke gde ono, nemaš tačno sve početne uslove, a moraš da izračunaš rezultat i onda moraš malo procenom da dođeš do tog krajnjeg rezultata. U naše vreme matematika se radila, znači, kako kažem, bili su i teži zadaci, ali nekako uvek dobiješ dve jednačine sa dve nepoznate, tri jednačine sa tri nepoznate, pa je to nekako rešilo. Prvi naš pismeni zadatak iz matematike, Žika ulazi, rasporedine su dve grupe, sad naravno mene stavi u težu grupu, ali nisam ja to znala, i nama da jedan zadatak, ja ga rešavam, sećam se bilo nešto sa binomnim koeficijentom, to mi je baš ostalo urezano u glavu, i sve u svemu dođem ja pri kraju zadatka i vidim da se zadatak svodi da imam dve jednačine, u stvari tri nepoznate. Ja sam bila toliko besna, kako može da vam da zadatak dve jednačine i tri nepoznate? I vidim ja ovu drugu grupu, pošto je drugarica koja je sedela pored mene, njima se problem sve od tri jednačine, tri nepoznate. I ja sam bila toliko besna, posle se ispostavilo da to je bio zadatak sa saveznom takmičenja znači na nivou Jugoslavije iz matematike, ali koje je bilo to rešenje? U stvari, kad ti nemaš egzaktno, znači, tri jednačine i tri nepoznate, nego imaš više nepoznatih jednačina, ti onda
kreneš metodom eliminacija. Zašto ovo rešenje? Moraš malo da razmišljaš kako da eliminišaš neke kombinacije rešenja. Naravno, Žika je bio divan i nije nam priznao taj, kako da kažem, zadatak ocjenjivanja, nije se to odrazilo na naše ocene. Ali prvi put sam se tad susretala, a to je zaista tako u današnjem životu, naročito na poslovnoj sceni. Vi nikad nemate dovoljno ulaznih parametara da bi doneli neku odluku. Ili neki put znate da ćete dobiti te ulazne parametre, ali vi ne možete da čekate. Proći će taj trenutak na tržištu, vi morate brzo da reagujete. Znači, od Žike sam naučila to kako da razmišljam i kako da rešavam zadatke za dve jednačine koje imaju tri nepoznate. Pored profesora, ključni deo su takođe i ljudi sa kojima prolazite kroz ovu školu. Da li ste negde primetili da postoji neka karakteristika koja je zajednička za sve MG-ovce? Da. Inače, ja bih se vratila na profesora, pošto bih žela da pomenem još nekoliko profesora, ako možemo da se vratimo na tu temu, a onda da se... Druga profesorka je profesorka fizike, Nataša Čoluković, koja je bila izuzetan profesor iz svih mogućih perspektivi. Prvo, ona je jedini profesor za koji dan danas svi đaci kojima je ona ikad predavala smatraju da ona bila najbolji profesor koji su ikad imali. I to je nevjerovatan fenomen. Ja nikog nisam srela u mojoj generaciji i druge generacije da kaže predavala mi je Čalukovićka, bila ok. Svi kažu da je bila najbolji profesor svih vremena. Naravno, sad je naravno i divljivo i teško mi je sada pričam o njoj u ovom trenutku, ali zaista hoću da istaknem te divne stvari koje nas je naučila. Drugo, časovi kod profesorke Čaluković. Znači, ona uvek ulazila na čas, znači nema nikakva teorija, napiše jednu ili dve formule na tabli i uvek kaže sad radimo zadatke. I kroz te zadatke mi smo sve naučili. Ja posle kad sam, znači mnogo godina kasnije, čitala Pupinovu knjigu sa pašnjaka do naučenjaka, tačno sam videla, znači, te neke principe koje on koristio i on, pošto je studirao na Cambridgeu, on se jako puno žalio da je tamo bilo puno teoretskog učenja, a ne dovoljno praktičnog rada. Znači, profesorka Čaluković, ona je baš radila obrnuto i baš kao što i treba da se radi, znači, odmah smišlja na zadatke i primenu u praksi da bi i kroz to smo učili teoriju. Isto, ona je nas spremila za fakultet, bar za elektroelektronički fakultet, bez problema. Sećam se ispita iz fizike, znači prva godina fakulteta, svi su malo neko nervozni i uzbuđeni, velika sala, fizika, jedan veliki ispit, podijelili su nam zadatke. Ja vidim prvi zadatak, a to je Čalukovićkin zadatak. Strma ravan, dva tijela koje se međusobno burkaju, koje smo radili kod Nataše Čaluković. Ja onako, trenutak olakšanja, ja znam ovaj zadatak. Bacim pogled na druge u sali. Svi koji su išli u matematičku i bili Čalukovićkini đaci, tačno vidim isto taj izraz olakšanja na licu. Znači, ona nas je spremila, nevjerovatno, za sve buduće studije. Ja sam imala, eto, sreće i prilike na nekim tako proslavama godišnjica mature, da ponovo sretnem i mi smo im baš govorili koliko je nas uspela da nauči tu fiziku na neki fenomenalan način, da mi nismo osetili, a da smo svi obožavali fiziku i znali. I dalje ona ostaje profesor koji je za sve đake bila najbolji profesor koji je ikada predavala. Dalje, da moram da nastavimo profesorima, pošto zaista želim da najviše potrošimo vreme na to. Profesor hemije, Vasilije Jović, zvani Čiča, ja sam naučio dve vrlo neobične stvari o kojima se danas toliko priča u tom modernom leadershipu. Prvo, on je uveo nešto što se zove sistem samoocenjivanja. Znači, on daje ocene na pismenjima i kada vas prozove na tabli, ali bar jednom u polugodištu vi izađete, odgovarate, a onda vi sami treba sebe da ocenite i da upišete ocenu. To je ono što se u leadershipu zove self-awareness i jako je bitno da svaki čovjek je svestan koliko zna i ne samo koliko zna, koliko je uspio to svoje znanje da pokaže drugima i prenese na druge. Pošto je to još bitno, novi ljudi kažu, ja sve znam, a okolina ništa od toga ne dobija. I mogu da kažem, to je vrlo ovako isto i nezgodan moment, naročito kad ste odgovarali na tabli, kad ste nešto pogrešili, a znate da to znate, cijelo odeljenje vas je čulo i sad sam sebi treba da date ocenu i znači, a naravno mi svi želimo da dobijemo dobre ocene. Znači, to samo procena ili ne znam kako se tačno taj self-awareness prevodi na srpski,
samospoznaja, to je jako bitno i to nas još onda naučio. Isto on je imao drugačiji princip ocenjivanja, znači već je tada uveo taj fakultetski način bodovanja. Na fakultetu, znači da biste dobili prelaznu ocenu, morate imati 55% urađenog od celog testa. U moje vreme za druge predmete to nije bilo tako, znači ako uradiš jedan zadatak od 5, dobije se prelazna ocena i tako dalje. On je već tada uveo, znači mora da se uradi 55% od pismenog da bi se dobila uopšte prolazna ocena, naravno mnogo bilo teže da biti vrhunske ocene, ali kroz njegov takav rad i način mi smo bili totalno spremni za fakultet. Sljedeći profesor koga bih želela da spomenim je profesor, to je profesorka koja nas je najviše naučila kreativnom načinu razmišljanja i thinking out of the box. I to je zanimljivo, to nije bila ni profesor matematike, ni fizike, ni hemije, nego profesorka biologije Branka Dubraković. Ona nas je naučila nekoliko jako bitnih stvari uopšte za život i za posao, a i za, kako da kažem, kako da postižete svoje stvari u životu. Naučila nas je da razlučujemo bitno od nebitnog. Znači ona kad je predavala, govorila je genetika je jako bitna, autoreplikaciju DNK morate da znate i ako vas neko probudi u pola noći, a sad pokrečni presek žabe i neče, to nije toliko bitno. I to je jako bitno u životu, da imate sposobnost da razvijate bitno od nebitnog. Pošto ako imate suviše stvari i sve su vam isto bitne, nećete uspjeti ni sa jednom stvari. Drugo, ja se sećam njenih pitanja, takvih kreativnih koji dan danas postavljam u različitim kontekstima. Naprimjer, odgovara se biologija, sećam se prvi put kad smo odgovarali, sad smo se svi krenuli za to odgovaranje, naravno učite lekciju, učite iz knjige, učite... I ona sad pita, kaže ovako pitanje. Koja vrsta, životinjska vrsta, ima dedu, a nema oca? I ti se ovako... De, ali to je, neću da kažem odgovor, za naše slušalce mogu da napišu u komentarima koja to životinjska vrsta ima dedu, a nema oca. Ono što isto profesorka Brankica radila, znači, jedna mi došla na čas i rekla je, našla, čitam jednu fenomenalnu knjigu o jednoj metodologiji koja se primenjuje u jednoj školi u Engleskoj, škola se zove Summerhill, knjiga se zove Slobodna deca Summerhilla, gdje su oni pokušali profesori da uvedu neke nove načine kako da motivišu, inspirišu decu, znači ne samo da ih teraju, pritiskaju da uče, nego da razvijaju tu motivaciju, inspiraciju na drugi način. I onda ona rekla, biologija, tu možete pročitati iz knjige, ali ove su stvari kojima ćemo da pričamo. I onda je čak i trošila vrijeme od svojih časova da nam čita neke zanimljive delove iz knjige, pošto je za nju bilo jako bitno da mi razvijemo tu istinsku motivaciju, interesovanje i želju za znanjem, a ne samo konkretno teoretsko znanje. I poslednje, ali ja na nju uvek mislim, ta njena motivacija, ta njena iskrena ljubav i želja da nas nauči to što predaje. Te njene iskre u očima. Ja mislim da svaki profesor treba da bude takav da vi vidite da on zaista gaji ljubav i motivaciju prema tom svom predmetu i onda je mnogo lakše to preneti na druge djake. I poslednji profesor koga bih želela da spomenem, koji isto jako puno doprineo isto i tom nekom kreativnom razmišljenju, da mi razmišljamo malo sa strane, da gledamo neke druge stvari, i čije sam neke stvari koje nas je naučio čisto iz njegovog tako ličnog hobija i interesovanja sam jako dobro iskoristila u mojoj leadership karijeri. To je naš profesor filozofije Branislav Uzelac. Znači u to vreme se predavala i filozofija i sociologija. Međutim, njegov veliki hobi i strast je bio jedan deo psihologije koji se zove transakciona analiza i u to vreme je bila dosta popularna. Tako da je on nama na časovima predavao i mi smo bili onako u gimnaziji, zanimalo nas i psihologije. Ta transakcionalna analiza je jako dobra teorija, pošto ima u stvari matematički model kako objašnjava kako se mi uopšte ponašamo u društvu, kako reagujemo, kako komuniciramo jedni sa drugima. Evo, preporučujem da se pročitaju osnove transakcionalne analize, zato što je vrlo jednostavno, jasno, primenljivo, još matematički objašnjeno, tako za ljude ovde je zaista nešto što bismo mogli da koristimo. On je to nas naučio, ja sam to u privatnom životu često se vraćala i koristila to. Šta je zanimljivo, šta se desilo sa leadershipom, znači razvijaju se sad moderne principe leadershipa, više se, jako se puno obraća pažnja na ispravnu komunikaciju između ljudi,
kako vi cilj nije taj command control leadership koji je ranije posao, da, znači šefovi treba da daju radne zadatke zaposlenima, nego vi tako da radite sa svojim ljudima, zato ja volim da kažem lider, a ne šef ili menadžer, zato što je to samo jedan deo tog liderstva. Kako vi ljude da inspirišete, kako da nađete u njima njihov najbolji potencijal i pomognete da razvijate? I onda su se tu otvorila neka pitanja, ja sam pomislila, ja lako mogu da objasnim te odgovore pomoću translacione analize. Tako da sam ja napravila moje neke predavanja gde povezujem taj modern leadership sa translacionalnom analizom i objašnjavam, i to je doživjelo puno uspeha u svetu. Tako da sam, zahvaljujući našem profesoru filozofije, jako sam zahvalna što osim te filozofije i sociologije nam je predavao i neke druge stvari koje su jako korisne za život. Eto, sad je to je malo duže potrebalo profesorima, ali zaista sam htjela da istaknem i toliko sam zahvalna što su tako bili zaista pravi primjeri i razvijali u nama i neke druge stvari, zaista su bili, radili su sa vizijom. Znači, nije im cilj bilo samo da naučimo decu ove zadatke iz matematike i fizike, ali im je cilj su im bili na mnogo više nivou i uspeli su tamo. To je izuzetno divna priča i drago mi je što ste imali priliku da se susretete sa tako divnim i kvalitetnim mentorima. Ja bih voljela da se vratimo na pitanje o karakteristikama koje su zajedničke za sve. Jeste, da se vratim na tu priču, da sam ja malo strepala kako ću, da li ću naći prijatelju u matematičkoj. Međutim, i već kad smo predavali dokumente za prijemni ispit, koga na kraju je bio otkazan u poslednjem času, tako su mi upisani, mi smo se šalili da smo mi jedna retka generacija koja smo se tako provukli bez prijemno. Kad sam ja pitala koje diplome da donesem, rečeno mi je, kad sam se tada raspitivala, donesi sve diplome. Ja kažem pa da donesem iz saplivanja, iz muzičkih takmičenja, sve donesi. I kad smo predavali, videla sam da imam puno dece koje tako su, u stvari, isto svestrane kao ja. Imali su diplome iz mnogih različitih oblasti koji nisu striktno vezani za matematiku i fiziku. Tako da mi je već to dalo nadu, mislim, ja to razmišljala na ovom način, ali sam pomislila, jo, baš je cool što ovaj dolazi, ne znam, ima prvu nagradu u saveznom iz tako nekog totalno druge oblasti, pa će biti u matematičkoj, na kraju završio i našom odelenju i tako. Tako da, znači, prvo sam to, znači, već tada sam videla da u matematičku vratno dolaze dve vrste, ako možemo da podelimo, ne volim kategorizacije. Znači, ljudi kojima je, na primjer, matematika i fizika, znači, usko su specijalizovani i zainteresovani se samo za to, a onda dolaze i ljudi koji su sličniji meni, koji su tako svestrani, vole sve da znaju, da vide, imaju široke interesovanja, a i ide im matematika od ruke. Isto sećam se mog prvog dana u školi, došla sam, znači nikog nisam znala iz odeljenja, prepoznala sam neke dečake, mladiće koje sam sretala na takmičenjima i onda sam sela u tu pretposlednju klupu u srednjem redu, a iza mene je sedeo otac našeg snimatelja. I inače, pre toga sam ja čula, matematička je cool mesto, pošto se tu igra preferans u školi. Naravno, to nije bilo zvanično dozvoljeno da se igraju kartu u školi, ali preferans je bila specijalna igra karata gde samo ljudi koji imaju matematički mozak mogu da igraju, a inače u mojoj porodici i tata i deka su jako puno igrali preferans i naravno naučili su mene i sestru. I ja sedam tog prvog dana i taj moj drugi gvozden, ali nismo se poznavali, on ovako se raspituje oko linije, a on je isto čuo tu priču kad ono špil karata i stavio u džepu i onda je pitao ovako kusko ljude, ali ti igraš preferans? I onda je drugi iz klupe, znači s kojim je on se u istoj njega nije poznao, on je rekao sam preferans, mene kucno, pošto sam bila ispred njega, ali ti igraš preferans, ja znam kad igram, super, imamo trojku za preferans. Ali ta trojka za preferans, to je bilo toliko simbolično, znači mi smo ostali trojka za ceo život, kako da kažem. Znači, svi oni moji strahovi su ona moja obećanja da ću da izlazim sa društvom iz osnovne škole, a da će matematička da mi bude samo za učenje, naravno, sve se to vrlo promenilo. Našla sam puno prijatelja ovde i puno ljudi sličnih sebi. Znači, sad ja ne znam kako je ovde, ali ono što zaista cenim kod matematičke, znači, to je ceo koncept matematičke, ne samo ono što sam spomenula za profesorku biologije Brankicu, razdvajanje bitnog od nebitnog. Znači, ovde se fokusira, ti si talentovan, tebe interesuju prirodne nauke, učit ćeš i društvene, ali neće to biti toliko zahtevno, tako da imaš vremena da se baviš stvarima koje voliš. I to je isto druga poruka, jako bitna za život. Ja smatram, i tako učim i moju decu, treba
čovek da se bavi stvarima koje voli. I naravno sad pametno da razmisli gde ima smisla, znači da sebe ne dovede, da ja kažem sad hoću da budem kompozitor, a nema smisla za muziku. Znači da izaberete nešto za šta, ma, opet se vraćamo na formu za grid. Malo talenta, ali da imate i motivaciju i ljubav, interesovanje. Nakon matematičke gimnazije odabrali ste da svoje školovanje nastavite na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Zašto ste izabrali taj fakultet? Da, to je, znači, naravno, zanimljivo pitanje. Ja mislim, znači, moja sestra, sad uvek ono stari primjeri, i mama je završila Elektrotehnički fakultet. Sestra isto upisala Elektrotehnički fakultet. Moram isto sad da se na trenutak vrati na detinjstvo. Mama je ceo životni vek radila u Nuklearnom institutu u Vinči. I znači, postala jedna interna šala u našoj porodici. Znači, rekla sam, mama i tata su imali jako puno interesovanja, jako puno hobija, bili su svestrani i mi smo puno stvari pričali kod kuće. Ali neki put nismo imali odgovore na neka pitanja iz istorije, istorije umetnosti, ne znam čega. I onda je mama ovo govorila, pitaću ja moje kolege u Vinči. I za mene i moju sestru, ta Vinča je bila koji je to čarodno mesto na svetu gde postoje odgovori na sva moguća pitanja, filozofija, književnost, ne samo nauka. Naravno, zašto su tamo postavili odgovori na sva pitanja? Iz moje perspektive, zato što većina Vinčanaca su inženjeri elektrotehnike i mnogi od njih su isto bivši đaci matematičke gimnazije. Tako da sam ja kroz mamu i njene kolege i prijatelji iz Vinče bila jako inspirisana i tom okruženjem. Znači, takvi ljudi koji su svestrani i koji su jako uspešni u svom poslu, bili mi je, su mi inspirativni da upišem Elektrotehnički fakultet. Isto ljubav za programiranje mi se razvila tokom matematičke, znači u to vreme sad znam da zvuči totalno kao da sam iz kamenog doba, ali mi nismo imali računare kod kuće. Ja inače i dalje govorim računar, a ne kompjuter. Ja bi sad sam retka u ovom svetu koja govorim računar, srpsko reč. Međutim, mi smo imali puno programiranja ovde, pisali smo algoritme i čak i programe. Ja mislim da je matematička bila jedna od prvih škola koja je osnovala računarsku učionicu, znači imali smo i računare ovde i pisali te neke programe. I sad, iako ja nisam bila zainteresovana sad, ne znam, da rasklapam računar i taj hardverski deo, to pisanje programa mi se jako svidalo, zato što to je matematičko rešavanje problema, a pogotovo što imate konkretan problem, rešite i to ono psihološki, brzo dobijete feedback, vidite programa radi i onda vas to motiviše dalje da radite. Znači, u kombinaciji svih tih stvari, naravno, sam onda i pametno razmišljala, imam smisla, imam sposobnosti da završim taj fakultet, da taj fakultet otvara mnoga vrata i mnoge, znači, mnogo zanimanja u okviru inženjerstva. A ja za sebe smatram, iako sam odrasla u kombinaciji, znači, inženjerskog pristupa i teoretskog, malo više sam inženjer nego čisto teoretičar, tako da i mom, znači, karakteru odgovaralo da upišem Elektrotehnički fakultet. I naravno, bila sam srećna što većina ljudi iz moje generacije iz matematičke isto razmišljala i imala isti izbor. Pa to je jako lijepa priča i takođe opšte je poznata činjenica da je Elektrotehnički fakultet izuzetno perspektivan i da je, da kažemo, posao siguran nakon fakulteta. Vi ste negdje do 2000. radili upravo kao programer u Beogradu, a nakon toga svoj karijerni put nastavljate u Švedskoj. Tu danas i živite i radite, pa kako ste uopšte došli na ideju da odete u inostranstvo? Da, to je zanimljiva priča, zato što, znači, još toliko matematičke, ja sam imala drugove, znači, iako ja mislim da sam ja osoba koja tako postavljam sebi više ciljeve, radim sa vizijom, nisam ja baš bila toliki vizionar, bilo je prijatelja koji su bili, tačno su znali gde će da studiraju inostranstvo, gde će da završe svoje doktorske studije, već su unapred imali plan. Ja nisam uopšte bila među njima koji su razmišljali, hoću da idem u inostranstvo. Smatrala sam, ovde ima toliko je lep život, ovde ima puno prilika i nikad nisam zaista razmišljala o inostranstvu. Znači, diplomirala sam na ETF-u, onda sam se zaposlila, radila sam prvo, to mesto se zove RCUP, to je Računarski centar Univerziteta Beograda i tamo je direktor bio jedan od profesora fakulteta, profesor Zoran Jovanović, on je posle bio i dekan Elektrotehničkog fakulteta. Znači, bio je dobar posao, posle sam prešla u Moptel, to je bivši Jetel koji su osnovani, znači bavila sam se mobilnom telefonijom. Odlazak u inostranstvo je čisto bio sticaj okolnosti svega što se desilo u zemlji, znači 99. izbija bombardovanje.
Moja sestra i njen muž, znači iz matematičke, njima se ukazala prilika, preselili su se u Francusku, pošto on dobio posao, inače oboje su inženjeri. I prvo mi ona, mi smo uvijek bile bliske i ona kad je otišla tamo je rekla, Mina, življenje u inostranstvu nije toliko loš kao što smo mi mislile, razmisli malo o tome. Onda istovremeno se desilo, znači ja sam počela moje postdiplomske studije, u to vreme to je bilo pre Bolonje, znači mi smo završili 5 godina fakulteta i onda da bi magistrirali po starom su bile te postdiplomske studije još 2 godine. I u okviru toga ja sam dobila praksu baš u Švedskoj, ali ne u Stockholmu, nego u Malmeu, to se zovu te ESTA prakse za postdiplomske studije, tamo da radim, na primjer, 3 meseca. I onda je zbog bombardovanja praksa bila otkazana. Bombardovanje je prošlo i tad sam radila znači, u mobilnoj telefoniji i Mobtelu. I u to vreme mobilna telefonija se uvodila u mnoge zemlje, znači arapske, bliski istok, čak i u Africi. I mnogi ljudi iz Mobtela, svi su potpisivali ugovore i išli na stranstvo. I onda se vi u jednom trenutku zapitate da su oni glupi što idu na stranstvo, jer sam ja, mislim, neispravno, ne mislim glupi, da li oni neispravno razmišljaju, pa idu u inostranstvo ili ja neispravno razmišljam pa ostajem ovdje. Ali to je zaista, nažalost, bio takav odliv, znači, struke. Svaki nedelji u Mobtelu mi smo imali ispraćaj za nekog koji je dobio posao u inostranstvu. Tako da su više stvari me podstaklo i onda sam ja pomislila što da ne. I onda sam pomislila nemam ništa da izgubim, mogu da apliciram da odem negde u Europu i drugo isto, htjela sam da odem, poslednji razlog što me, znači, isto postako da razmišljam odlazak u inostranstvu, ovdje nije bilo puno prilika da se radi sa novim tehnologijama. Drugo je više bio izbor ili se radi u državnoj firmi, gde se uopšte ništa zanimljivo ne radi sa iz tehničke perspektive, ili se radi u privatnoj firmi gde se radi 15 sati dnevno. A ko što sam ja rekla, ja sam više ono work smart, not work hard. Tako su mi roditelji vaspitali, da uvijek je bolje malo razmisliti pa uradiš stvar na pravi način, nego da se radi suviše puno. I isto je bio razlog što sam htjela da odem u inostranstvo, da dobijem neko međunarodno iskustvo, da radim, da se bavim nekim zanimljivim tehnologijama. Imala sam jednog prijatelja koji se već i drugo preselio u Švedsku i on je rekao, Mina, pošalji mi tvoj CV. I to su bili zaista luda vremena. Švedska je toliko tražila developere, programere. Znači ja sam dobila 3 poslovne ponude samo preko e-maila. Oni mi čak nisu ni telefonom zvali, nisam imala ni intervju. Međutim, izabrala sad da ne dužim cijelu priču, jedna firma me pozvala da odem kod njih na intervju, meni se svidjelo i ja sam rekla, nemam ništa da izgubim, sedem se u Švedsku, ako mi se ne sviđa, otkazni rok traje 3 meseca, izrađat ću toliko, pa ću cijeli vratiti u Beograd ili ću otići u Francusku ili negdje drugde, nemam ništa da izgubim. I tako sam se preselila u Švedsku. Ono što je zanimljivo, kad sam došla, to je bilo proleće i svi su mi rekli, bit će ti divno u početku, ali posle izvanog vremena perioda doći će kriza. I ja sam čekala tu krizu da dođe, ali ta kriza nikad ne došla. Ja sam puno razmišljala zašto je to tako. Naravno, meni je Beograd rodni grad i ja toliko volim Srbiju, Beograd i vezana sam, ali sam razmišljala, znači postoji priče da vi nikad nemate krizu što ste otišli u inostranstvo ili da je nešto okrenulo lošim putem ili znači, moja cijela je bila priča, tamo su mi se sva vrata otvarala. Jedna od stvari koja nema veze ni sa matematikom, ni sa ETF-om, moja mama koja je, znači, toliko volala istoriju umetnosti, imala je tako sposobnost da vidi, znači, kako su stvari međusobno povezane, to big picture, znači, ono, veliku sliku, ona me naučila jednoj stvari i rekla je, u koju god zemlju dođeš, nauči prvo njihovu istoriju. Svaka zemlja ima dinastiju Nemanjića ili tako. Kroz učenje istorije, lako će, naučit ćeš mentalitet tih ljudi, mentalitet tog naroda. I zaista, ja sam onda čisto otišla u Švedsku, naučila njihovu Vasa dinastiju, taj Gustav Vasa je bio ko što je bio naš Stefan Nemanja. I naučila sam, ali kroz te neke odluke tokom istorije, u švedskoj istoriji, sam naučila puno o mentalitetu tog naroda. Ono što sam naučila, ali to isto vezano, znači, ti su isti ti ljudi koji će mi biti posle kolege ili znači šefovi na poslu. Šveđani su narod koji uopšte ne voli autoritet. Znači, sve njegove kompanije nema hijerarhije koje grade, što je u sadašnjem svetu jako dobro, pošto iz mnogih razloga, znači kad se bavite vi time
teorijama organizacione strukture, ako se napravi kompleksna hijerarhijska struktura u firmi, ta firma gubi brzu pokretljivost. Ne može brzo da se kreće na tržištu, pošto svaka odluka mora da ide gore, dole, da svi šefovi odobre. A znači, Šveđani nisu možda pratili te poslednje trendove kako znači, treba voditi firmu, kako treba praviti organizaciju, strukturu, kako primenjiti kakav leadership, oni su spontano, znači mentalitet tog naroda je da ne vole autoritete, znači i to se odražava i na firmama. Isto, Šveđani su ljudi koji su jako kreativni i to se pokazuje kroz mnogi njihove kreativne firme, kao što je IKEA, kao što je Ericsson, kao što je Spotify danas. Niko od njih ne radi više od 8 sati. Ali ja mislim isto to je, da se vratimo na onu početnu priču što sam pričala o neuronaukama i kako mozak radi. Ako vi suviše puno radite, obično to rezultuje premor mozga, stres i onda se blokira centar za kreativnost. I znači, time što vi radite 12 sati dnevno, ne znači uopšte da ćete bolje raditi na poslu. Znači, ja mislim taj švedski mentalitet uvek mora da se ima vremena za prirodu, za svoje hobije. Znači, a time ćete biti bolji radnik na poslu. I meni je, ja mislim, cijelo to okruženje jako prijelo u Švedskoj. Naravno, Švedska nijedna zemlja nije idealna i svaka ima prednost i mane. Ali mislim, ove neke generalne stvari koje sam sad sumirala su doprinjele da se ja zaista dobro osjećam u Švedskoj, pošto su u skladu sa mojim nekim principima i verovanjima kako treba čovjek i da radi, da ima vremena za hobije i prirodu i druge stvari. Šta biste rekli da su najveće razlike života u Srbiji i života u Švedskoj? Šta je nešto što vas je možda i čak iznenadilo? Da, to je, je li globalno život ili školovanje, školski sistem, ili oba? Može da. Znači, prvo, generalni pristup, znači, ta ljubav prema prirodi, znači, to je kod nas, mi imamo takvu divnu prirodu, ja se šalim, moj muž je inače Šveđanin, i mi se šalimo kod nas ljudi odu na planinu, pa svi sednu u kafanu, piju kafu i pivo i dive se visokim vrhovima, a u Švedskoj svi planinare. Inače, se vratim isto na moju porodicu, što su svi mislili da mi radimo stvari malo drugačije nego drugih. Od drugih, moji roditelji isto jako su volili planinarenje i jako smo imali mogućnosti svakog leta da budemo jako dugo na moru. Oni su uvek rekli, ostajemo u Hercegnovom ne znam koliko nedelja, ali uvek dve nedelje mora da bude planinarenje. I rodbina, prijatelji, niko nije imao razumevanja zašto, ali oni su meni razvili tu ljubav prema prirodi planinarenja. Znači, Šveđani su, kako da kažem, znači, boravak u prirodi, ali ja mislim to utiče na ono zdrav razum, način razmišljanja, kreativnost, što toliko vremena provode u prirodi. Drugo je sva što sam spomenula, da ne vole autoritete i drugo, jako su prilagodljivi, znači, trenutnoj situaciji. Šta to znači? Nema i one jake veze u istoriji, uvek smo ovako radili, pa moramo da nastavimo tako da rade. Uvek se preispituju. Sada su druga vremena, druge okolnosti. Možda možemo da promenimo način, čak i kako kraljevska porodica funkcioniše, kako osoba, znači oni puno razmišljaju šta je najpraktičnije, jako su praktični. Ne kažem da kod nas ne postoji praktičnosti, ali mislim da smo mi neki put u okovima te neke istorije i tradicije, a oni, naravno, nisu oni odbacili skroz tradiciju. Tradicija je bitna, ali kod imaju malo bolji balans da ih ta tradicija ne sprečava da budu moderni i praktični. I znači u Švedskoj, u mnogim i firma, u prodavnici, kad uđete u samoposlugu, vidite da neko razmišljao koji je najoptimalniji način kad kupac uđe da kupi stvari, da ne morate da tražite, da idete. Ali ja mislim, Švedska ima mogućnost da pravi tako lepu nadogradnju kad već ima dobru ekonomsku bazu. I opet da se vratim na profesora filozofije uz Jelca, još tada je o nama govorio kad je predavao sociologiju, da je Švedska zemlja u kojoj je socijalizam uspeo. I znači, ja mogu da kažem, znači ima puno primene socijalizma, što su i mi koji smo odrasli u bivšoj Jugoslaviji osetili, ali nekako ko su ga oni primenjeni i implementirali na način koji održi i koji je dobar. Eto, to su neki generalne. A kako komentarišete pojavu da sve više učenika matematičke gimnazije i studenata uopšte u Srbiji odlazi u inostranstvo u potrazi za boljim životom i boljim poslovnim prilikama? Ja mislim, znači sad da se vratimo na nivo školstva, znanje koje mi dobijamo ovde se nevjerovatno mnogo ceni u inostranstvu. Znači,
u švedskom školstvu ima pozitivnih i negativnih strana, koliko sam ja zapravo učila i sad mi imamo troje deca, pa i oni su još uvek u školi u osnovnoj gimnaziji, pa mogu da vidim i pripremamo se ih za fakultet. Ono što je pozitivno u švedskom školskom sistemu, prvo je da uvek imaš rezervni plan. Znači nije ako u nečemu ne uspeš da ti se zatvaraju sva vrata, nego možda može da se položi neki dodatni ispit ako si imao loša ocena u gimnaziji, nisi u startu da nema šanse da upišeš neki dobar fakultet, nego ima neki drugi ispit koji je jako velik i koji može da zameni to i tako. Znači, oni su jako praktični i to se meni jako sviđa, dozvoljavaju ti da neki put i ne uspeš. Neki deca su jako pametna, ali nisu dovoljno zrela u gimnaziji, pa nisu to... Znači, tamo nije toliki fokus na ocenama, jeste na ocenama, ali uvijek postoji taj neki backup plan, rezervni plan koji ti možeš da primeniš i to je jako dobro. Drugo, u švedskom školstvu, oni, njima je najvažnije da deca uživaju u školi, da su srećna. Znači, mnogo je više fokus ne samo na nauku i šta te nauče, nego da deca zaista uživaju, su srećna, da vole da idu u školu. Šta je negativna strana toga? I oni čekaju, na primjer, da dijete postane zrelo za nešto i onda će ono brzo naučiti. Na primjer, oni čekaju da ti već izabereš prirodni smjer u gimnaziji i onda dodaju dodatnu matematiku, fiziku i to, ako nas se možda taj nivo počinje već ranije. S jedne strane, to je dobro, zato što kad si motivisan i zreo za nešto, to brzo naučiš, ali s druge strane, ova deca, koja, na primjer, nisu izabrala prirodni smjer, nikad neće dobiti ta neka opšta znanja matematike ili iz matematike ili nekog drugog predmeta i fizike, što mislim da bi ipak trebalo da ima. Zašto mislim da se naše, znači, studije i znanje ceni? Zato što zaista dajemo, znači, naši stručnjaci su izuzetno cenjeni i dobijemo to izuzetno dobro znanje. Znači, ja mislim da je to tako. Postoji još jedna druga stvar, što je negativna stvar dobre ekonomije zemlje. Znači, u zemljama koje nemaju tako dobru ekonomsku situaciju, koju naravno Srbija, nažalost, još uvek nema, veća je razlika, znači ti moraš da bude da imaš jako dobro obrazovanje, da bi imao dovoljno dobar posao, da možeš izdržavati svoju porodicu i obezbediš neke osnovne uslove za život, stan, hranu i tako. U Švedskoj i neko bez visokog obrazovanja, pošto je ekonomska scena sasvim drugačija, naravno postoji ta razlika u zaradama, ali neko i bez visokog obrazovanja može sebi da obezbedi osnovne uslove za život. I mnogi ljudi neće da studiraju. Kaže, neću se mučim 5 godina da studiram. Tako da oni nemaju dovoljno stručnjaka, a tek nemaju dovoljno žena u svetu inženjerstva. Da, pa vi ste u Švedsku upravo i otišli iz svog posla. Da li nam možete reći nešto više o vašoj poslovnoj karijeri, o čime se vi trenutno bavite i kako ste došli do tog? Znači, ja sam otišla u Švedsku kao programer, software developer, radila sam u različnim firmama i baš sam dugo se bavila, znači, čisto tehničkim poslom, da budem developer i, kako mi to kažemo, arhitekte informacijnih sistema, znači da pravite dizajn sistema. I promenila sam nekoliko firmi, isto kompanija, to je isto nešto što u Švedskoj, kako da kažem, pretpostavljam mnogo lakše nego ovde. Ako niste zadovoljni poslom i dođete dalje da se razvijate, jako lako i jednostavno se menja posao. Mislim nekako da je mnogo lakše praviti karijeru na taj način. I dugo sam radila u svetu financija, znači razvijajući trading sisteme, integracije sa elektronskim berzama i tako. I još dok sam bila developer i arhitekta, moj glavni cilj je bio kako da dizajniram to tehničko rešenje koje će napraviti najveću vrednost, imati najveću korist kod korisnika. Međutim, posle dugog rada sam shvatila, vi znate, u tehnici, a naročito u software developmentu i programiranju, uvijek imate puno načina kako možete da rešite neki problem. Ali je samo možda jedno rešenje pravi najveću vrednost za korisnike. Ali da bi taj krajnji proizvod ili servis koji vi pravite zaista napravio vrednost za korisnike, na to ne utiče samo tehnički dizajn. Utiče poslovne strategije te firme. Product leadership, kako se sam proizvod razvija. Utiče organizaciona struktura, kako vi organizujete timove. Možda vi imate fenomenalne timove, ali ništa ne izađe na kraju, pošto ih niste dobro koordinirali. Kako gajite procese inovacije? Kakav ste lider? Zato ja jako volim da koristim tu reč lider, a ne šef ili menadžer. I zato sam ja prešla onda na tu drugu stranu. I drugo, isto zahvaljujući vratno sad u toj mojoj sposobnosti da vidim
tu veliku sliku i kako su stvari povezane i čak imate moje neke modele kako je tehnička strategija, tehnološka strategija povezana sa poslovnom strategijom, sa leadershipom i sa inovacijama i o čemu se treba voditi računa u stvari da krajnji rezultat poslovanja firme bude uspešan. I znači kad sam se za to i zainteresovala, onda je moja ta neka liderska karijera, sad ne koristim reč menadžerska, jako brzo išla nagore. Počela sam prvo da radim, znači, kao head of department u jednoj gaming firmi. Onda sam postala, znači, chief technology officer, što znači najviši tehnički direktor u jednoj drugoj gaming firmi koja se zove Paradox Interactive, koja je možda zanimljiva za đake matematičke gimnazije, pošto oni prave strateške igrice koje su vezane za istoriju i mnogi moji prijatelji iz matematičke vode da igraju te igrice. I posle toga sam dobila najbolji posao na svetu, a to je pozicija tehničkog direktora CTO u Flight Radaru. Vi ste 2016. godine proglašeni za trećeg najboljeg programera u Švedskoj, pre svega zbog vaših kreativnih i pragmatičnih rešenja pri dizajniranju softverskih sistema. Kako ste se osjećali kada ste dobili tu nagradu i šta je to značilo za vas? Jeste, to je zaista izuzetno lepa nagrada, a ono što mi je, znači, malo da opišem kako se ta nagrada dodeljuje, znači niko ne pregleda vaš kod i ne gleda ga, znači, nego to su mene kolege nominovale, znamo se svake godine se pravi ta lista kao najboljih programera u Švedskoj i meni je najveća stvari nagrada što su moje kolege sa posla, zahvaljujući jednom velikom projektu koje sam ja izgurala do kraja i našla, tako ta neka pragmatična rešenja koja su rezultovala u jako veliki uspešan proizvod, znači zato su me prijavili i nominovali za tu nagradu. Znači sama nagrada po sebi je naravno jako lepa, a mi je još draže što sam napravila neku korist, što su me kolege, znači što su cenili taj projekat na kome sam radila. Vi ste jedna izuzetno uspešna žena koja radi u industriji koja je pre svega sačinjena od muškaraca. Kako vidite svoju poziciju kao žene u jednoj takvoj industriji, posebno što i devojke koje pohađaju matematičku gimnaziju uglavnom imaju neka slična interesovanja? Da. To je isto jako aktuelno i zanimljivo pitanje. Znači, ja sam, da se opet vratim na detinjstvo, odrasla u porodici gde je mama inženjer, znači uspešni naučnik i vrlo uspešna u svom poslu. Ono što je zanimljivo, tokom celog mog života u Srbiji obrazovanja, kad smo išli na takmičenje iz matematike i fizike, znači činjenica bila je manje devojčica nego dečaka, ali ja nikad nisam razmišljala, niti je niko komentarisao da je to neobično da devojčica ide na takmičenje iz matematike. Nikad se nisam razmišljala, jao, sad je to retkost što nas ima manje devojčica da idemo. Naravno i na fakultetu balans ima manje ženskog sveta, ali nije to toliko drastična razlika koliko je, nažalost, u Švedskoj. Znači, a s druge strane, to okruženje, znači ipak postoji razlika, na primjer, odeljenje u matematičkoj, nas je bilo 33, 11 devojčica, 22 dečaka, ja ne znam koje sad proporcije, znači već od tada sam naučila da sam više, kako da kažem, u okruženju muškaraca nego žena. Sad ima puno tih inicijativa, Women in Tech i ono što sam ja jako pažljiva i što volim da naglasim, znači meni kad radim sa ljudima, meni ono što je najbitnije, nije najbitnije da li je neko muško ili žensko, nego je meni jako bitan način razmišljenja. Ako neko ima isti analitički način razmišljenja kao i ja, onda je velika verovatnoća da ćemo se složiti i lepo raditi. I tu pokušavam isto da dam poruku u mnogom ženskom svetu, naročito u Švedskoj, znači devojčice ili devojke koji idu u gimnaziju i sad razmišljaju šta da studiraju i neke bi i upisali inženjerske studije, ali kažu, ja onda ću biti okružena, kako ću da radim, sve će biti muško okruženje. Ja kažu, pa dobro, šta je loše sa tim? Ja, pa ne znam kako ćemo se složiti. A onda pomislim, ako izaberete nešto drugo i okruženi ste možda ženskim svetom, ali koji uopšte ima taj matematički mozak koji razmišlja na drugi način, pa onda ćete se još više nervirati. Mnogo je bolje da budete u okruženju ljudi koji razmišljaju na sličan način kao što vi razmišljate. Znači, to je moja poruka i zaista mislim da je čovjek više treba da se usredsredi i fokusira, znači, da li će od tog okruženja, da je gleda neke druge parametre,
a ne samo da li je osoba ženska i muška, a naravno žela bih da inspirišem i da poručim, znači, ženskom svetu, ja uživam na mom poslu, znači nikad nisam osetila neku manu toga što sam okružena većinom muškaraca, zato što evo ja dan danas nosim binarni sat, svi volimo takve šale, da, pokazuje vreme u binarnom sistemu, znači, to je način kako ja razmišljam i moj mozak, ja želim da budem okružena ljudima kojima će i njima to biti zabavno. Da, i htjela sam da kažem sad još jednu stvar, ali sad pobjegao mi je vrabac, da, vratit ću se na to. Da, pa također sam htjela za sve gledalce da napomenem da ste vi 2022. godine proglašeni za jednu od 100 najuticajnijih poslovnih žena u Švedskoj, što je zaista ogroman uspjeh, to uopšte ne treba komentarisati. Ali pored toga što ste ostvareni na tom nekom karijernom polju, vi dosta cijenite i porodicu, pa koju ulogu ona igra u vašem životu, i vaša deca i muž? Ne. Ovako, prvo da kažem, ja mislim da sam, sad naravno, teško je, kako kažem, ocenjivati karijeru i tako, mislim, meni su to lepe nagrade, ali ne osjećam se ja toliko posebnom i izuzetnom ko što ste me vi nahvalili. Ja mislim da sam ja baš zato uspešna na poslu, pošto sam jako ispunjena na privatnom planu. I ja mislim da tu postoji ta veza, i opet da se vratimo na ove pametne profesore Harvard Business School-a, koji, znači, isto tumače, i oni često potenciraju da je jako bitno da ne treba da se čovjek usredsredi samo na svoju karijeru, ili, na primjer, na jednu stvar u životu, i da zapostavi druge, to može bude porodica, mogu da budu hobi, mogu da budu mnoge druge stvari. Zašto? Šta se obično dešava? Negde, na primjer, između 40. i 50. godine, takvi ljudi koji su se fokusirali samo na jednu stvar, ostvare se i ostvare sve moguće što su mogli u toj oblasti. I onda dođe malo do krize identiteta. Šta sad ja mogu da radim u životu kad sam ostvario sve moguće uspehe? Znači, zato je jako bitno imati to što oni zovu paralelna karijera, možda neki mali hobi ili nešto druga oblast koja raste pored ove glavne karijere, ali kad ste vi ostvarili ovde neke te najveće uspehe, da možete lagano da pređete i na tu drugu granu. Ja naravno dolazim iz porodice, što sam već spomenula, kako su nas roditelji vaspitavali, znači jako su se puno bavili nama na pravi način i ja smatram da je to ispravan način i tako se puno bavim decom. Isto ima puno paralela ako pričamo o leadershipu koji se primenjuje na poslu, a i u leadershipu kao roditelje koji primenjujete u porodici. Naprimjer, postoji nešto što se zove inclusive leadership i naravno na poslovnoj sceni svi sad kažu da je jako dobro, zato što ako uključite ljude što više i slušate njihova mišljenja, prvo doprineće, otvorit će vam neke nove perspektive, znači ne samo vi kažete to je tako i ja tako odlučujem, a drugo i oni će samim tim biti motivisani što su uključeni. Ja i moj muž Gustav primenjujemo iste principe na vaspitanje dece i uključujem ih u mnoge stvari što se tiče našeg posla. Ja znam, ja sam dobijala takve komentare, jao, zašto decu opterećeš problemima na poslu? A ja kažem, iz moje perspektive, ja njih ne opterećam problemima na poslu, ja njih učim kreativnim rešenjima, ispričam koje smo problem imali i kako smo ga rešili. Drugo, ja mislim, kroz taj način, prvo, onda deci nije, jao, mama mora da radi, pa sad nema vremena za mene, oni se osjećaju uključenim. I mislim zaista da se to pravi, isto postoji naziv isto tih Harvard Business School profesora, nešto što se zove total leadership. Ako uspete na pravi način da iskombinujete četiri oblasti, znači profesionalnu karijeru, privatan život, doprinos community i tom nekom, znači okruženju, sad zavisi gde su, u mom slučaju to je IT community, i ličnom razvoju, onda ste dostigli najviše što ste mogli. I ja stalno razmišljam i zaista iz mog iskustva, kombinovanje svih tih komponenti na dobar način doprinosi, kako da kažem, ako ste uspeli u jednom, onda se reflektuje na uspeh i u drugoj oblasti. I sad samo da kažem kao primjer što je malo moja porodica specifično, odnosno na druge porodice, šta radimo. Znači i moj muž Gustav i ja od uvek smo voljeli da idemo po konferencijama i da delimo naše znanje sa drugim ljudima. I onda kad smo dobili djecu, naročito kad su djeca bila mala i mala je godinska razlika među njima, bilo je jako teško da se nađe ko će očuvati troje male djece od kojih jedna beba koji još uvek doji. I onda smo rekli, vodimo i djecu sa nama. I onda smo
tako imali pametna rješenja kako da podelimo ko pola dana čuva decu, pola dana priča na konferenciji ili sluša i tako. Međutim, jako nismo planirali, to se razvilo u nešto fenomenalno. Kako su deca odrastala sa nama? Znači, nisu to konferencije, kako da kažem, da vi samo slušate stručna predavanja. Tamo pohađaju izuzetni ljudi. Znači, svi ti govornici, spikeri na konferencijama ili učesnici, to su ljudi od kojih ste vi inspirisani, učite toliko mnogo i u drugim stvarima. I naša deca su, znači, imala prilike da upoznaju tako neke svetske poznate, pametne, thought lidere. I to je meni fenomenalno. Isto, druga stvar koja se rodila iz svega toga, deca, ja sam primetila da oni napravim znaju moja ova predavanja, ako su na engleskom. I onda sam ja pitala, možda možemo mi da napravimo porodično predavanje, zajedno svi da prezentujemo na sceni. Naravno, to je zahtevalo veliki trud i organizaciju, naročito ako je dva spikera na sceni i moje prvo predavanje je bilo sa srednjim sinom, on je tada imao 9 godina, ja sam rekla, može, sve na engleskom, ali pre konferencije moramo mjesec dana da vežbamo svakog dana. Sad se vraćamo na formulu iz Grita, bez obzira što imaš interesovanje, moraš da vežbaš. On je vežbao i mi smo podijelili, to je kao mala pozorična predstava, ko šta kaže, i to je bio veliki uspeh. Ali on se na taj način naša deca obožavaju, znači što ih stalno mi uključujemo u to. A i mi smo srećni ko roditelji zato što da svoje vrijeme provodimo sa decom, ne moramo, znači nismo razdijelili to, ovo je posao, ovo je privatan život. Ja zaista verujem u to, ako uspe da se to kombinuje na pravi način, bit ćete još uspešniji na oba polja. To je moj savjet i recept za uspeh, za taj work-life balance. Hvala, pa upravo ste se dotakli onoga o čemu sam planirala da pričamo, a to su ta predavanja koja ste vi držali. Vi ste bili govornik na nekolicini različitih događaja. Kako ste uopšte ušli u ceo taj svet javnog govora i da li se možda sećate prvog predavanja koje ste održali? Da, jako je dobro pitanje. Znači, prvo ja mislim vaspitanje i školski sistem u Srbiji, znači čim smo završili elektrotehnički fakultet, još plus toga što mama je radila u Vinči, išla i ona po konferencijama, nas su već tad profesori stimulisali, inspirisali ako hoće da prezentuju na konferenciji i naučili nas kako da pišemo te stručne radove. Znači, ja sam već imala dve prezentacije na konferencijama još uvijek dok sam bila u Srbiji, ali to ne računa na taj način, kako da kažem, nisam ja tamo aplicirala da su mi izabrali da budem speaker, nego je više bilo, njima treba nekoliko radova sa elektrotehničkog fakulteta, pa nekako nije prolazilo tu fazu selekciji, nekako svi su znali ko smo mi. Ovo u svijetu, ja kad idem, vi aplicirate kao govornik, niko ne zna o vama i onda gleda vaš rad i vaša druga predavanja da bi izabrao da ćete vi zaista tamo da prezentujete. Znači, nešto se desilo, ja ne znam da li je to ono hormoni, kad sam dobila treće dete, znači on je bio beba, dve nedelje posle porođaja sam se ja setila da ja u stvari nikad nisam završila tu magistraturu po starom, te dve ekstra godine posle, znači, redovnih studija i dobila sam inspiraciju kako da napišem stručni rad oko nekih stvari koje smo radili na poslu i onda sam to krenula da objavljam i naravno s to je išlo i prezentovanje tih radova i ono što lepo, onda sam usput i uspela da završim tu magistraturu po starom i još što je interesantno, u Švedskoj to se računa, ima poseban naziv i zove se kao pola doktorata, licenciate exam, znači i to mi je sad priznato kao taj deo pola doktorata ili ne znam čega. I znači ušla sam u taj svijet, međutim ja sam se vrlo brzo prebacila iz praktičnih razloga, sam shvatila da te stručne konferencije, pošto sam ja uvijek radila u industriji, da mene više zanimaju iskustva ljudi koji su baš u industriji, a ne naučnog rada. I onda sam se prebacila da idem više na ove konferencije koje su, znači, industrijske, a naravno, pošto ja tako praktična osoba i ne volim sad da se suviše puno radim, kako da kažem, radim koliko je potrebno da bih došla do cilja. Na tim industrijskim konferencijama ne mora da se piše ceo stručan rad, što je jako naporno, nego vi samo ukratko napišete abstrakt i onda držite prezentaciju, znači mnogo je lakše, ne zahteva ceo taj proces. I onda sam isto, znači, po formuli za Grit, iako ja tad nisam čitala tu knjigu, ali ja zaista funkcionišem po tom principu, sebi sam postavljala ciljeve. Prvo sam rekla jedna konferencija godišnje, onda mi se apetiti povećali, dve konferencije godišnje. Onda sam uključila muža i decu i bilo je nekoliko godina da sam išla maltene svakog mjeseca po jednu konferenciju i trudila sam se da biram takve konferencije gdje će ljudima biti zanimljivo ono što ja pričam. Zašto? Prvo,
kao što sam rekla na početku, ja zaista imam veliku potrebu da podelim moje znanje sa drugim ljudima, naročito kad shvatim tako neke nove ideje, nove perspektive, ja uživam kad vidim ljudi taj aha moment. Nisam mislio da takve stvari mogu da se kombinuju na taj način. Drugo, kroz njihov feedback ja mogu onda da poboljšam svoje ideje. Nemam ja uvek najbolje ideje u početku, ali kad prezentujete ideje, dobijete reakciju, komentare, onda ih napravite još boljima i onda mogu i da primenim na poslu da bude još bolje. A isto iz privatnih razloga, muž i ja smo se onda trudili da biramo gradove u kojima nismo bili, tako da je to bio taj scientific turizam. Znači da ne idemo samo po stručnosti konferencija, koliko je znači relevantno za naše znači, stručnosti domene, ali da idemo po konferencijama i to je zanimljivo, tako smo mi decu vodili, pošto mi nekako smo obišli sve ove poznate evropske gradove ranije, naša deca su počela da, znači njihovi prvi odlasci u inostranstvu su bili sve po ovako manje poznatim gradovima po Evropi, koje smo muž Gustav i ja hteli da obiđemo. Ali mogu da kažem, taj network, taj community s kojim i dan danas udržavam kontakt, znači evropski IT, je toliko dragocen i ne samo iz stručne perspektive, nego ti ljudi su izuzetni i jako me inspirišu u mom radu. Tako da bih svakom preporučila, znam da mnogi ljudi, i isto, i tu sam ja čula rečenicu kad smo Gustav i ja krenuli vodimo decu na konferencije, pa to niko ne radi. Pa dobro, niko ne radi, možda mi možemo da uradimo, niko neće stradati zbog toga. Naravno, zahteva tu organizaciju, vi ustajete ujutru, morate budite malu decu koja su budomna da se spremate za vaše predavanje, ali ja mislim, taj što mi kažemo u poslovnom svetu, return of investment, znači to što su mi dobili od tog ulaganja je neuporedivo. I zato ja zaista hoću da inspirišem i druge ljude da postoje načini kako možete da kombinujete posao i privatan život. Pa čak i za ove konferencije, sada kad postoje toliko low budget, znači karti, to ne mora da bude skupo i to naravno, nijedna kompanija ne plaća, to mi plaćamo iz naše džepa, ali to čak i ne mora da bude skupa varijanta ili umjesto nekog godišnjeg odmora, tako da se spoji privatan i poslovni život. Kada razmišljate o svojoj budućnosti, gde vidite sebe u narednih 5-10 godina? I u tom nekom poslovnom planu, da li možda planirate i nastavak obrazovanja u nekom smislu, kako će budućnost izgledati u vašim očima? Vidjet ćemo kako će izgledati, mogu da kažem šta bih ja volala i kako bih ja volala da izgleda. Znači, ja tako puno razmišljam, pošto sam rekla strateška sam i razmišljam o vizijama, ja delim znači, stvari na ostvarljive ciljeve, na snove, na želje, znači neke stvari možda se neće ostvariti, možda želim, a neke. Znači, sad sedim u znači, rukovodstvu u firme, ali još uvek nisam generalni direktor i volao bih da probam znači, jednog dana u nekoj firmi da budem, što se na engleskom kaže, CEO, Chief Executive Officer ili kako mi kažemo, vrhovni direktor. Znači, da baš vodim, pošto čini mi se da sam sad naučila sve perspektive, šta je bitno, o čemu da se razmišlja i kako da se vodi firma da bi bila uspešna, a i da ljudi koji rade u njoj budu srećni i zadovoljni, pošto bez toga nema uspešnosti firme. Dalje od konkretnih zadataka, znači ciljeva koje ću sigurno da ostvarim, čekam još malo znači, da završim s ovakvom znači, karijerom, ali muž i ja želimo zajedno da završimo doktorat, pošto i on uradio tih pola doktorata, tako da nam je to isto, imamo i dole u tom svijetu software developmenta, ima jedan poznat par, Mary i Tom Popendick, oni su inače bili uveli taj lean software development principe i metodologiju, oni sad imaju, ja mislim, 75, možda čak i 80 godina, zajedno pišu knjige, zajedno idu po konferencijama i prezentuju. Znači, to nam je ostalo, hoćemo zajedno da pišemo radove, zajedno da doktoriramo i već smo smislili te neke ideje, ali čekamo malo da deca budu još starija i još ovako ova industrija, kako kažem, posao u industriji da se malo smanji. Onda isto što bih volila, to mi je želja iz detinjstva i volila bih i čini mi se ću jednog dana to uraditi, želim da napišem dve knjige, jednu profesionalnu stručnu knjigu i jednu koja će biti ovako više roman, ali filozofski roman. Tako da bi se to. A od snova koje vjerojatno nikad neću ostvariti je žela bih da odem u svemir. Ali sad radim na tome, upoznala sam jednog švedskog astronauta, ali to ćemo vidjeti kako ću nađem strategiju da dođem do tog cilja, na tome još treba da poradim. Pa mi vam želimo svu sreću da se i taj cilj ostvari.
Rekli ste kako volite da učite od drugih, ali volite i da vi učite druge. Da li postoji neki savjet koji biste voljeli da vam je neko rekao kada ste vi bili mali, a možda vi sada možete da kažete ljudima koji su tek na početku svoje karijere? Jako dobro pitanje, o njemu moram malo da razmislim. Znači, prvo je jako bitno, znači čak i ako znate, ako mislite imam super ideju, to je nešto što sam naučila kroz posao, je da slušate druge ljude, da tražite feedback dovoljno rano. Sad naravno vremena su se promenjala, sad se zna da je dobro da pitaš nekog drugog za savjet rano, znači da ne kreneš, kako da kažem, da daleko odeš, onda shvatiš, jao, to nije dobro. Znači, da slušate drugi i da pitate, zato što se tako prave mnogo bolje ideje, pogotovo kad imate različite perspektive na jednu stvar. Znači, ja sve što radim, imam muža Gustava, sestru Tijanu, znači, i još prijatelja ove najbliže, čak i decu. Jako je zanimljivo pitati decu, pošto neki put je dobro dobiti savjet od nekog ko ne zna detalje u toj struci, a dobije tu jednu, to se kaže, external perspective. I onda oni kažu neki jednostavan komentar, onda ti shvatiš, jao, baš sam suviše zakomplikovao, to može i ovako jednostavnije, na primjer, da se kaže. Onda neke savete, što sam naučila od mog muža Gustava, on je isto, znači, inženjer, i on kaže kad bi ponovo studirao, on bi izabrao za ove izborne predmete, on je svi izabrao neke programiranje, tehničke detalje, da bi umjesto toga izabrao više učenja jezika. I on, inače, priča puno o stranih jezika, mnogo više nego ja. Ali to ja sad kad razmišljam, uopšte, sad smo postali, cijel svijet je postao jedno globalno tržište. Znači, nalaženje posla, naročito pozitivne stvari ove pandemije, što ima više i više mogućnosti da vi radite za stranu kompaniju, čak i za flight radar iz različitih zemalja, ja bih rekla, otvaranje perspektivi, učenje novih jezika, učenje ne samo stručnih stvari, nego i drugih stvari, to će vam doprineti nekoj opštoj širini koja će obezbedite da napravite još veću karijeru u vašem poslu i da budete još uspešniji. Znači, da, to su moji savjeti i drugo je da razmišljate isto što sam nekoliko puta spomenula. Sve što radite iz početka, da li je to set up for success ili set up for failure. Znači, ako u početku hoćete nešto raditi, a vidite ima toliko puno stvari koje mogu da krenu po zlu ili da vi niste u tom, kako da kažem, nemate dovoljno ili sposobnosti ili okolnosti nisu takve, bolje odustanite. A da li imate neki savjet konkretno za učenike matematičke gimnazije što se tiče učenja u matematičkoj, a i kasnije negde za odabir studije? Ovako, jednu stvar što sam ja naučila kroz, ako prvo krenemo odabir studije, znači, što sam naučila kroz moju karijeru, a to me je doprinelo malo, znači, i sistem školstva u Švedskoj. Mi smo ovdje vaspitavali, ako hoćete da pravite naučnu karijeru i da doktorirate, svima kažu, idite odmah posle studija. Ja iz sadašnje perspektive ne smetam tako. Ne kažem da to nije loš način ako znate tačno čime hoćete da se bavite i šta hoćete da proučavate. Međutim, ima puno prednosti. Ako prvo radite u industriji, onda tačno vidite šta je problem, koja pitanja nisu rešena i tačno znate koje stvari kako treba da se reše, a pošto znate da je to problematično iz ličnog iskustva, imate još više motivacije da to rešite. Tako da, mislim, naravno, ako već znate, kako da kažem, čime želite da se bavite, koju stručnu oblast da izučavate, nastavite. Ali nemojte da se osjećate primorane, jel, sad ja moram da idem na doktorat, sad će mentor da mi izabere temu. Ja mislim, ta unutrašnja motivacija je toliko bitna i za rad i za kreativnost. Ako ne, možete prvo da radite, pa se onda vratite na doktorat. Tako da bih to, znači, to bih rekla razliku kako sam ja naučena, a šta sam sad u životu videla, ja bih preporučila u većini slučajeva, nekako je lakše, znate koji su problemi, ono, pitanja, nemaju odgovora, zašto je to problematično i nekako imate više inspiracije kako treba da nađete odgovor. Druga stvar bih citirala isto jednog profesora sa Harvard Business Schoola koji isto rekao, on je studirao tamo i rekao je nešto, a to sam ja posle shvatila da sam ja primjenjivala u svojim studijama, iako nisam razmišljala o tome. On je počeo da studira i svi su bili tamo, znači najbolji studenti, najbolji od najboljih i svi su trošili jako puno vremena, znači na učenje stručnih predmeta. On je rekao, ja svakog dana moram da imam jedan sat za moje hobije. I onda je zaista tako radio. Rekao i posle napravio fenomenalnu karijeru i postao profesor na fakultetu. Rekao je,
zahvaljujući tom jednom satu, ja sam učio neke druge stvari. I posle u životu, da li nisam znao neku formulu iz ekonomije, ništa mi nije to smetalo, pročitaš u knjizi. A te neke stvari koje sam ugrađivao u sebe, cijelog tog vremena, su mi doprinjeni da vidim neku širu perspektivu u životu. Tako da bih ja isto, znači, bavite se stvarima, ali vodite računa da imate vremena za vaše hobije, zato što i druga interesovanja. Ja mislim da je to strašno bitno. Ne moraju sve matematike da se znaju, ne moraju svi zadaci da se prođu. Kompozujte tako i možete sebi da odredite tako neku, kako kažem, stvar, da uvek imate vremena za neka druga interesovanja. To će vas učiniti mnogo boljim, uspešnijim čovekom, a i ispunjenijom ličnošću. I za sam kraj ove emisije, koja je vaša omiljena izreka, nešto što vas vodi kroz život i što ćete zauvek pamtiti? Sad, nažalost, to je jedna latinska izreka, ali sad ne umem da je kažem na latinskom. To je Seneca stariji rekao, sad znam na engleskom, sad ću pokušati da prevedem na srpski. Znači, on je rekao, nije što su stvari teške same po sebi, da mi ne uspevamo da ih uradimo, nego zato što mi mislimo da su teške, pa ni ne pokušamo da ih uradimo i onda nam se oni čine još teži. Sad ne znam, ste shvatili poentu, ali zaista mislim, znači, i to se sad vraćam malo da rezimiram na tu neku moju životnu filozofiju koju sam pokušavala ovde da predstavim tokom ovog razgovora. Znači, prvo, razmišljajte šire, šta želite da ostvarite? Znači, nemojte da vas obeshrabi, niko nije tako uradio. Znači, ja sam odrasla u porodici, svi su se iščuđavali, jao, niko tako ne radi, moji roditelji su radili, ja sam videla prednosti, ali svi su nekako bili zadivljeni, jao, kako je dobar način razmišlja. Znači, nemojte da vas to ograničava, trudite se da strateški razmišljate. Malo razmišljanja u početku doprinosi da posle morate mnogo manje da radite zato što ste našli dobru strategiju kako da dođete do cilja. I to je isto jako možda izlizano da treba pametno raditi, a ne puno raditi, naravno morate da radite do izvesnog nivoa, ali ja mislim ta životna filozofija, što je čovjek ispunjeniji, što je srećniji, bolje će biti i onda mu čak i rad neće tako teško pasti. Hvala vam puno u ime cijele Matematičke gimnazije i MGTV-a. Zaista nam je velika čast što ste nam bili gosti. Sigurna sam da će ova emisija značiti i svim mladim, ambicioznim osobama. Vama, dragi gledalci, hvala na gledanju i praćenju ove emisije i nadamo se da ćete nam se pridružiti i u sljedećoj epizodi.